Kamera uključena? Neka kamera uključena, sve radi. Mikrofon je uključen. Mikrofon je uključen i da. Napravit ćemo najavu, pošto je prva bila propala. Danas u vašem omiljenom podcastu koji pratite svi pomno, a znam da ga pratite i obožavate, imamo specijalnog gosta, ovaj put basistu na zahtev mnogih ljudi u komentarima, čoveka koji je već jako dugo ovde na sceni, čovjeka koji svira dosta ozbiljnu muziku sa ozbiljnim ljudima, neko ko je studirao na Berkeley, to sve što sam ja bio i prošli put rekao i moram sad da ponovim i jako je dosadno, ali sa mnom danas u studiju je Vladimir Samardžić. Vlado, dobrodošao, hvala ti što si došao danas ovde. Bolje te našao i meni je veliko zadovoljstvo što sam ovde. Mene interesuje ovako za početak ovog razgovora, voleo bi da saznam kako neko ko je, kao što si malo pre spomenuo, priučen, došao na taj nivo na kojem si ti u stvari sada da svira ozbiljnu kompleksnu muziku sa ozbiljnom ekipom. Da, pa možda bi to bilo lepo za početak, baš bi voleo da čujem. Pa evo ovako, taj put je bio dugačak, godine su sad već tu neke, ali je interesantan i to je nešto čemu ja dosta intenzivno ako razmišljam poslednjih godina, zašto se meni desilo to, jer sam ja bio totalno u nekom drugom vozu životnom, predodređen da budem elektroinženjer. I sad neki koji me bolje poznaju znaju to, ja sam povremeno pričao to u nekim intervjuima, ali iz ugla nekoga ko počne da svira bas gitaru, ono što ja uvek govorim svima je najbitnije zaista ta neka strast. Ako postoji strast, onda verujem da prosto nema nekih prepreka. Naravno da treba disciplina, treba vera, treba rad, treba sve. Ali mislim, ako nema te strasti u tom poslu, a čini mi se da toga danas fali. Da je velika da je velika kriza što se tiče strasti u poslovima, dosta se površno radi sve. Sad, zašto to pričam? Pošto dugo predajem bas gitaru i ja kad sam krenuo da sviram, počeo sam kao gitarista, imao sam neki bend u osnovnoj školi, zainteresovala me muzika kao hobi. Bio sam uvijek dobar đak, odličan vukovac, sve to kao dobro dete, ali bez nekih ozbiljnih aspiracija ka bilo čemu. Muzika je bila sastavni deo nekog mog života kao i sportovi. I onda u jednom trenutku je muzika prevagnula u odnosu na sportove, jer ti svoje slobodno vreme koristiš na razne stvari, pored škole, čim dođem iz škole, uradim domaći, čim uradim domaći, ja idem napolje, jel? Međutim, onda je vremenom počeo sam da ostanem kod kući da vežbam gitaru, da ne provodim toliko vremena na polju, na basketu, na odbojci, na vožnji bicikla ili ne znam šta. I ta gitara je sve više i više nekako bila tu bitna, ali i dalje ne kao nešto što ja zamišljam sebe da bi mogo zbiljnije da radim. Pritom muzička škola nikad ne bila kod mene, u mojoj porodici, kao opcija. Zato što ne dolazim iz muzičke porodice, niko ne svira ništa, a muzika se slušala puno, to jeste. Ploče su bile bitne, imali smo puno ploča, moji roditelji su volili muziku, tu se slušala kvalitetna izvorna narodna muzika i kvalitetna pop muzika sa XU prostora. Moja sestra je imala isto jednu kolekciju ploče, sam prvi put čuo neke pop rock bendovi, Beatlese i tako dalje, i Dorse. Ali kao van toga ništa posebno, ali jesu moji drugari. I onda sam ja preko mojih drugara zapravo uspeo da saznam šta se to radi u muzičkim školama i moram da priznam da mene nije nešto preterano privuklo. Posebno solfeđo i razne te neke priče, bauk priče o problemu sa ovim profesorom, sa ovim nastavnikom i tako dalje. Uglavnom, dosta stresa. Znači, priča o muzičkoj školi je meni bila iz prošlosti stres, problem, a ne uživanje, jel? Pa to je bilo tako i kad sam ja bio klinici. Mislim da non stop je to kao frka. Da, znaš, kao zašto, brate, išao u tu muzičku školu stalno ako ti što stres? Pa zašto roditelji hoće? Najčešće to bio neki izgovor ili naš. Ili, eto tako, sestra, brat, pa sad i ti to. Uglavnom, tako da se to nije desilo kod mene. Ja sam sam učio gitaru, uzimao sveske od mojih drugara koji su išli kod Pere Bahona u Kud Cveta Marković na časove gitare. Te sveske su kružile Novim Sadom. Ja sam odatle učio i to je sve tako išlo negde do upisa mog na fakultet. Ja sam završio srednju elektro i dalje bio gitarista. Ali ja sam počeo malo više da se interesujem za neku muziku koja je malo kompleksnija. Soul, funk. Malo Wonder počeo više da me interesuje. Quincy Jones, Motown produkcija. Ajde da kažem tako, pored pop bendova koje sam volio, ja sam odrastao više nekoj pop muzici 80-ih, ali kvalitetno, Tears for Fears, Talk Talk, znaš, ozbiljne produkcije. Naravno, volio sam Phila Collins, volio sam Tinu Turner, volio sam i Peter Gabriela i tako da. Ali, da, uglavnom,
ali kažem, ništa to mene nije nešto, ali muzika stalno bila tu. Puno sam slušao i ono što sad nedostaje, to je jedno od bitnih elemenata tada, s toga se sećam, mi smo odlazili jedni kod drugih da slušamo muziku. I to je bio jedan sastavni element provođenja vremena. Ne da sviramo, nego, kupio sam tu ploču, aj dođi. I ti dođeš, mi slušamo ploču. Slušamo svaku stvar, slušamo nekoliko puta. Onda ti nabaviš tu ploču, onda ti nabaviš neku drugu, zoveš njega. I to je bilo druženje uz muziku. I muzika se upijala. Znači, ja znam kada sam kupio tutu od Miles Davisa i kada sam, to bila ta ploča ili je to bila, sad ne mogu sjetiti tačno da li je ta ili je bila neka ranija, uglavnom, počeo sam da slušam džez, ali fusion, jel? Dakle, električni džez. I kad sam pustio, ja nisam mogao da prestanem, ja sam stalno vrteo i slušao određene stvari. Uglavnom, da bi se u jednom trenutku desilo to da ja definitivno sad moram da odlučim da li ću da idem u vojsku ili ću da kao nešto civilno, jel? Tad je već bila opcija za civilne varijante, počele su. I u konsultaciji s mojim roditeljima, mojim ocem i tako dalje, treba da ideš u vojsku, to je to, pa onda zna se, postaneš čovek i tako dalje, to je to, jel? Ali prvo se upiše fakultet. I dobro, ja sam voleo to u elektrotehniku na jednom određenom nivou i onda sam upisao srednju elektro. Mi smo bile ta nesrećna generacija koja je išla 9. i 10. opšti, što znači moja osnovna škola je zapravo trajala znam, 8 plus 2, mislim, to je totalno bez veze. Nisam upisao Jovanu gimnaziju, to mi je krivo. Opet iz nekih priča, ovi profesori, oni profesori i tako dalje, mada sam bio dovoljno dobar đak, jel? Ali u svakom slučaju ja sam pisao tu srednju elektro i onda sam tamo saznao, kad su rekli profesori kao, ok, srednja elektroškola, samo da znate, sve to možete da što pravite ovde, što ja nešto pravio, nešto za diplomski fejzer, neki kao sve to ostavite, samo matematika kad uđete na faks. I to je to prve tri godine. I, dakle, ja sad pričam o neke stvari koje nema veze sa muzikom, ali pričam iz neke perspektive nekoga ko nije bio svestan zapravo šta ga čeka, a to je što se zapravo kod mene ljubav prema muzici rodila onog momenta kad sam bio primoran da sviram bas gitaru. Ja sam samo jednom svirao u muzičkom toboganu i tu postoje videoklip na YouTube-u. To je neka godina, mislim, 85. recimo tako nešto, ili 6. I ja sam svirao bas jer niko nije hteo od ekipe iz benda i škole da svira bas, svi su teli gitaru ili bubnjeve, onda sam ja uzeo bas i jer sam trzlicom bas. I opet sam se vratio na gitaru. U vojsci prosto morao sam. Da bi ostao u tom orkestru u kom sam želeo da ostanem, da ne bi me negde bacili u prekomandu, sam bio u Senti na obuci. U Sente je bila ono najgore, da. I tu je bio ozbiljan orkestar. Obuka rasturili su nas za ta 3 meseca, uništili su nas, ali sam ja shvatio ako ostanem u Senti, bit ću blizu Novog Sada. I na audiciji bude jedan mnogo bolji gitarista od mene, uglavnom, svi mi kažu koji su me tamo već znali da ja poznajem harmoniju bolje od mnogih tamo kao gitarista, ali jednostavno ne znam kola da sviram, ne znam narodnu muziku, ne znam, ovaj dečko se to znao i još je svirao super i rock i sve to. Tako da sam ja prihvatio da uzmem bas i počeo sviram bas. I tu je bila ta prva prelomna tačka je bila ta da sam ja zaljubio se u bas gitaru silom prilika. I ta ljubav je rasla nesvesno u meni narednih godina. Ja sam se skinuo, znači počeo da studiram elektrotehniku koju sam prethodno upisao, dao neke teške ispite i paralelno vežbao bas, koliko sam imao vremena. I borba je trajala 1-2 godine, da bi na 2. godini ja odlučio da prestanem da se bavim elektrotehnikom i da studiram, i to je bio, naravno, za moje roditelje veliki stres i jedan period koji nije bilo lako za mene da prebrodim, a i za njih verovatno, ali sam ja toliko rešen bio da hoću da se bavim muzikom, hoću da budem basista, hoću da sviram taj instrument, hoću da ga ozbiljno sviram. Ja sam njima odmah rekao, ja hoću da upišem akademiju, ne znam koju, ne znam gde. Nisam znao za Berkeley tada uopšte. Znao sam samo za Graz da postoji nešto. Hoću da upišem akademiju, oni su bili u čudu. Ko ti? Ko će tebe da primi? Imaš 22 godine. Nikad nisi išao u muzičku školu, razumeš? Ne znaš, ovo ne rekao znam. Pa kako znaš? Pa učio sam. Ja sam već tad naučio dosta o muzici sam. Iz raznih svesaka, knjiga koje sam uzimao. Note sam sam učio. Zato što me to interesovalo. A ne zato što mi neko rekao da treba. Nego želeo sam to. I ta strast u meni je rasla do te mere da sam, kada sam to uradio, sa sebi napravio
raspored vežbanja, svaki dan. Nažalost, ja ne mogu da nađem te rokovnike moje, gde sam to pisao, ali posle, analizirajući sebe, ja sam shvatio da ta neka moja sistematičnost, verovatno, koja je učinila da ja budem dobar đak i dobar iz matematike i da upišem fakultet tako težak i da dajem neke teške ispitne, verovatno doprinela da ja tu sistematičnost primenim kod mene na početku bavljenja muzikom, ozbiljnog. I tako da sam ja svaki dan vežbao određene stvari. Na određeni način koji se sad ispostavilo naučno dokazanim kao jako ispravnim. I sad je to neka tema, nova u mom životu kojom se bavim poslednje vreme, to je spoj neuronauke i muzike, a to je ono kao, jako je bitno kako vežbaš nešto. Znači, strast je jedna komponenta koja je užasno važna, bez koje nema uspeha. A sad dolazimo do te druge stvari, koja je odmah posle nje, a to je kako vežbaš, koliko vremena provodiš i kako to vreme provodiš sa određenim instrumentom. Znači, ja svima govorim, po meni, posle te strasti, ono što je jako bitno jeste, kad je muzika u pitanju, prijatelj, morate da slušate muziku. Sad svi gledaju muziku. Znači, sve je postalo video, reelovi i tako dalje. Postojao je MTV ranije, naravno, ali MTV kao ceo jedan medij izrastao uporedu sa ozbiljnom muzičkom industrijom, izdanjima, pločima, diskovima i tako dalje, bez kojih prosto toga ne bi bilo uopšte. A sada se dešava nešto što je zaista jako teško mladima da se otrgnu od toga, jer su preplavljeni tim video sadržajima i gubi se fokus, površno se sve posmatra, sve se skida instant, skidaju se video reelovi, klipovi, paterni, fraze, nema dubine, nema ulaska u suštinu kompozicije, albuma, stila, znaš, sve to. A tada je prosto bilo jedino tako moguće, drugačije nisi mogao da napreduješ, da se razvijaš, to je bio jedini način. Tako da je ta neka druga komponenta slušanje muzike i onda kvalitetno provođenje vremena sa instrumentom, tako da izvučeš maksimum iz toga. Naravno da sam ja imao praznih hodova, naravno da sam imao perioda kada sam manje vežbao, naravno da sam imao perioda kada sam vežbao nešto previše, shvatio udaro glavom u zid, vidio da ne ide, znaš. Ali negde mislim da sam u startu radio dobre stvari. Ja se sećam da sam sebi pravio raspored ovako. Znači, prva stvar kada uzmem bas gitaru je čitanje. Zašto? Za čitanje ti treba fokus. Čitanje s lista. Znači, treba ti maksimalna koncentracija i to radim jedno određeno vreme i onda prestanem da radim. I onda se prebacujem na arpeđe i lestvice. Arpeđe i lestvice radim jedno vreme, odredim tonalitet, odredim koje ću prstolede, koji ću deo fingerboarda da pokrivam, bavim se ti, završim to, prelazim na sledeći deo. Onda radim bas linije, određene numere koje su meni bitne za moj nivo, a dovoljno su, ajde da kažem, izazovne. Nije nešto laganije. Mene je uvek vuklo to izazovno. Tako da sam jako brzo posle počeo i da sviram tu neku izazovnu muziku, pošto me je to vuklo. I to su bili segmenti. Posle toga dolazi neki repertoar, neke pesme koje hoćeš da savladaš, radiš na formi, numere i tako da ceo moj raspored vežbanja je imao određenu metodiku koju sam ja sam smislio, niko me nije učio tome. Vlado, izvinimo, šta si horoskop? Riba. Podznaku rak. Dobro. Odnosno bik, ali tu i rak nešto, bitan. Dođi kod sestre moje ćeš te dovesti da dobiješ tačnu. Da, i onda, znaš, onda sam sad, ja ničeg toga nisam bio svestan tada. Ja sam malo sad našalio, ali jako je dobro što pričaš tako detaljno o metodici i to je neverovatno je bitna metodika, pogotovo kad je u pitanju, realno bilo kakvo ozbiljno bavljenje bilo čim što zahteva toliko pažnju, toliki fokus i toliku količinu repeticije. Tako je. Kao što je sviranje instrumenta jako interesantno. Izvini, prekinuo sam da ništa. Zamislite da na godišnjem nivou oko 2900 sati radite nešto neudobno. Ja ne moram ni da zamišljam, ja to radim ceo život. Plus onih 16 sati dnevno što lemim pojačala u veoma prirodnoj pozi za čoveka. Veoma udoban posao. Pošto nisam više mogao da izdržim da se budim iskrivljen, potražio sam pomoć u Asconi. Ascona je vodeći brend u svetu sna sa više od 80 godina iskustva i u svojoj ponudi imaju apsolutno sve za zdrav san. Od kreveta i dušaka u svim dimenzijama, pa i onim nestandardnim koje svi tražimo, preko jastuka i organa pa sve do masažnih fotelja. I sve to je razvijeno u saradnji sa ortopedima i pravim ekspertima za san. Ljudi, nije glupost uopšte. Investicija u zdrav san spašava živu glavu u ovom
ovom ludom vremenu. Posetite ascona.rs ili svratite u mall VES 65 na Novom Beogradu i isprobajte sve sami. A ako budete dobri, možda i ugrabite masažu u fotelji usput. Ajmo sad nazad u program. Uglavnom, i sad, znaš, ja kad objašnjam danas to mojim đacima, evo predajem intenzivno, da kažem, bas gitaru nekih 6 godina od kad je korona bila, online, dosta i uživo, a uživo inače predajem preko 20 godina. Ja kako sam se vratio iz Amerike, sam počeo držim časove. Samo to bude u nekim periodima češće, a nekim periodima ne bude uopšte, jer nisam imao vremena. Ali je dosta studenta prošlo, ajde da kažem, kroz neku moju metodiku, moju školu u kraćim ili dužim vremenskim periodima. I ono što sam uvek se trudio da im objasnim, a to je taj sistem u vežbanju, da prate sebe, barem sad mogu da snimaju sebe lako. Ja sebe nisam mogu da snimam lako. Ja nisam imao povratnu informaciju o tome koliko sam nešto dobro uradio. A koliko je bitno čuti sebe na snimku? Jako. Zbog čega je to tako bitno? Taj moment sada kad je čovek koji, na primjer, vežba instrument, u istom trenutku je fokusiran na ono, na primjer, ajde sad što izlazi iz instrumenta ili sa zvučnika, nije bitno šta svira, a fokusiran je i na samo sviranje. Međutim, potpuno je drugi senzibilitet kad čovjek sebe snimi i pusti, potpuno druga stvar se čuje. Tačno. Zbog čega se to događa? Zato što mozak drugačije percipira muziku kad je izvodiš i kad je slušaš. I vrlo jasna stvar. Ti kad izvodiš muziku, tebi je 80-90% mozga aktivirano. I to je danas naučno dokazano. Muzika je jedna od retkih aktivnosti ljudskih koja u tolikoj meri aktivira moždane vijuge i gotovo sve sfere u mozgu. Za razliku od govora. Recimo, govor ti aktivira najčešće 2 oblasti. Neka brokina i još jedna, ne znam, one su povezane i to je mahom vezano za govor u najvećoj meri tu. Muzika, ako sviraš instrument, čitaš note, improvizuješ, kreiraš nešto u realnom vremenu, znači, to je ozbiljna aktivnost mozga. Dok kad slušaš je totalno jedna drugačija priča. Ti nisi izvođač, ti si sad pasivan slušalac i onda na drugačiji način doživljavaš i percipiraš to. To je, dakle, sa te neke naučne strane, da kažem, jednostavno. Sad, mi koji smo muzičari, ja znam dosta ljudi koji ne vole sebe da slušaju. Čak znam poznate muzičare koji snimaju albume, štancaju i kao on to odsvira i on to više ne sluša. To je razumljivo za ljude koji toliko puno sviraju i toliko puno toga snimaju. Prosto on stalno ima potrebu da nešto novo radi. On ne želi da se vraća unazad. Znači to što je odsvirano i to je to. Sad, za nas koji nismo baš na tom nivou, ja ne mogu sebe da nazovem, naravno, iako sam imao prilike da sviram s nekim, ajde kažem, stvarno svetskim, onako, velikim imenima, ali nije to bilo toliko često i na kraju krajeva živim ovde većinu svog života. 4 godine sam proveo u Bostonu. Ali iz perspektive nas koji kao sviramo, bavimo se time, ali radimo i druge stvari u okviru muzike, ja znam da je meni značajno da čujem sebe kao jedan parametar u odnosu na to stanje kada sam izvodio i kakav sam imao utisak tada, i šta je to zapravo onda kada čujem kao bas liniju izolovanu, ako sad mogu sebe da čujem, naravno, a ranije nisam mogu sebe da čujem izolovano, već čujem gotov proizvod. Ja sam nešto cvirao, to je otišlo i onda čujem kako je to dalje završilo u nekom miksu. Ja svima preporučujem, stavite telefon, snimajte se. Znači, to sad ne košta ništa, memorije toliko ima za te snimke, mada je sad problem s memorijom, trenutno. Meni je bio problem kad bi stao podcast jednom, ali ima dovoljno. Da, ali za to ima memorije, pošto nisu ne mora biti videoklip, može biti audio signal, ali i video neka bude, ne mora biti 4K. Ali ljudi, snimajte se. To vam je najbolja referenca. Vi ste na kraju krajeva sebi najbolji kritičar ako realno sagledavate stvari. Dakle, ako stvarno slušate muziku, ako stvarno obraćate pažnju na detalje, to je jako bitno. Dakle, da bude pažnja tu, fokus da bude tu. Da se ne prolazi kroz to kao nešto, okej, ovo, proći će, ovo dovoljno je dobro. Ne, ako vidiš da tebi to ne leži, ako nešto izašlo što ti se ne sviđa, ako treba da budeš svestan toga i da poradiš na tome. A ne da radiš neke stvari koje znaš da radiš dobro, a da ovo propuštaš i da tako puštaš da ide. Ako puštaš takve setnice da idu, ako ta neka fraza ti ne izlazi, ti je puštaš da ti ne izlazi, taj slajd ti ne ide,
ta pozicija na bas gitari ti ne ide, ti uporno sviraš sa nekim falš prizvukom, odnosno neke tonove zuje, neki tonovi su jači, neki su slabiji, to stalno sviraš tako i to puštaš. To mozak pamti i tu liniju kao da kopa sve dublje i dublje. Znači, što više to ponavljaš tako, on sve više sebi govori, ovo je odlično, to želiš, to ćeš i dobiti sledeći put. I sve teže je to da se promeni, zato što on smatra da ti to želiš i voliš. Dakle, to ponavljanje je užasno bitno i repeticija u muzici, bilo kojoj veštini kada se radi vežba, ali mora da bude sa fokusom. Zašto? Zato što fokus ti onda govori, aha, ovo je dobro, ovo nije dobro, i onda radiš na tome što nije dobro. A ovo što je dobro, ostaviš, pa onda kad popraviš ovo što nije dobro, onda spojiš i dobiješ jednu celinu. I onda tu kvalitetnu celinu koja je ispravna vežbaš, pamtiš i onda nove neurološke puteve hraniš, stvaraš u svom mozgu sa ispravljenom greškom, tako da ta linija postaje nova linija za tebe, a ona stara se gubi. Hvala svim dobrim ljudima koji prate ovaj podcast. Nemojte zaboraviti da kliknete subscribe i da puknete neki lajkić na kojoj god socijalnoj mreži da ovo pratite. Ovom prilikom bi takođe želeo da se zahvalim celoj ekipi koja je podržala projekat Slightly Technical kroz naš mali program donacija, a isto možete da učinite i vi odlaskom na link doprinesi.slightlytechnical.rs. To je jedna stranica na našem web sajtu i ovakav vid podrške je nešto što nama mnogo znači jer nam omogućava da ostanemo nezavisni i da vam izbacujemo što više kontenta u što većem kvalitetu. Hvala još jednom svima. Ajmo sada nazad u program. Jel možemo da se zadržimo ovde? Interesuje me jedna stvar. Primer muzičara koji uradi nešto, ajmo reći nešto neispravno, ili nešto što, ajde da se stavimo na to da ne zvuči dobro, snimi se i čuje to i dalje smatra da je dobro. Koji je to problem? Pa sad, vidi, teško je to reći koji je to problem, jer mogu biti razni problemi. Da. Zato što je to jako čest slučaj, da čovječe, ti ne čuješ ovo. Aha. Jer, na primjer, moje prvo iskustvo kada sam se susreo sa ozbiljnim, dobro, snimao sam u studiju nešto pre, ali znam kad sam radio u Warwicku, pa smo snimali neke reklame za neke gitare i tu sam, ja sedeo u tom muziku, imali su neki mali studio, šta ja znam, i tad sam prvi put provodio ceo dan snimajući sebe i pravići sound na gitari. I sećam se taj kao kreneš, snimiš i onda kao, sećam se kad sam prvi put čuo što sam odsvirao, ti imaš osjećaj kao dobro sam čuo kao, matori, sram te bilo, brate, znači sram te bilo. Ali sam oduvek bio, u svemu što sam radio, užasno kritičan prema sebi. Ali toliko rigorozan da sam grozan prema sebi bio, da sad to, ljudi kad kažu kao perfekcionista, to uvek zvuči kao da sad ja se nešto fali, kao ja sam perfekcionista. Uopšte ne radi o tome. Radi se o tome da sam jako bio kritičan i da sam uvek znao šta sam pogrešio. Neki ljudi to ne primećuju. Da. Pa ovako sad, jedna od stvari je standard na kom si odrastao. Verovatno neko merilo tvog backgrounda. Šta si ti slušao, u kakvom si okruženju živeo, sa kakvim si ljudima svirao? Šta je tu za vas bio neki standard kvaliteta? Ako si ti odrastao u takvoj sredini da je neki standard kvaliteta, ajde kažemo osrednji, da možda prođe falš nota, nečista fraza, u muzici u kojoj je to bitno. Znači, jako je bitan kontekst. Ljudi često pričaju o ovakvim stvarima van konteksta. Sad, ako kažemo džez muzika, pa kao, aha, Miles Davis je rekao ne postoji greška. Miles Davis je to rekao to je jako loše interpretirano od strane mnogih ljudi. Tako je, jasno. Tako je. I toga sad po internetu ima jako puno. On je to rekao iz ugla vrhunskog muzičara za improvizatore koji traže savršenost u određenim frazama skidajući njihove idole. Umesto da traže svoj glas. To je upućeno njima. Znači, greška je dobra. Traži svoj izraz. Greši. Ali treba da imaš cilj, treba da imaš fokus, treba da znaš kuda ideš, treba da slušaš, treba da radiš na sebi, ali ne treba se bojiš greške. U improvizaciji greška dođe i prođe ovako brzo. Za bas gitariste tu mora zadrška jedna. Tu mora za bas gitariste zadrška, jer greška, ko sviraš bas gitaru, ja sam klip jedan napravio o tome, postoji jedna nota koju jako morate da pazite, da je ne odsvirate na jaku dobu i da traje dugo. To je kvarta. I sad su tu svakakvi odgovori bili, razumiješ? Jedino kvarta pomera funkcionalnu harmoniju. Znači, kao desi se
totalni ono zemljotres se desi. Čak za pola tona odeš levo desno, nije tako strašno. Ono, okej, u miksu, u hali nekoj, neće se čuti, razumeš? Ono čak i da je na downbeat za pola tona, neće se čuti. Ali kvartu odsviraš na downbeat jako i da to traje, da nije 16, nego četvrtina, ne znam, polovina, razumeš da to traje, to može da bude zemljotres. Ako sviraš neki melodijski instrument, ni ta kvarta neće biti strašna. Razumeš, ako melodiji nešto pogrešiš, to prođe gore. Mi smo neki koji držimo taj dole low end, koji je jako bitan za harmoniju, tako da uvek to mora da se ono napomene kad je bas gitar u pitanju. I sad, znaš, ako ti to tako izvoješ kao u džez muzici, dakle, greška ima totalno jedan drugi tretman kad je u pitanju improvizacija. Greška ima totalno jedan drugi tretman ako si ti pratnja i baviš se ritmom. I ti ne čuješ da tvoja šestina nije na dobrom mestu. Znaš, ti znaš, brate, ne čuješ nešto. Znači, nešto nije u redu sa tvojim obrazovanjem, slušanjem, odrastanjem. Ti moraš da čuješ da ta šestina mora biti, ja kažem, nožem, ono kao, bukvalno, ono, na pravo mesto. Sad, od konteksta muzike, od gruva, ona može malo da ide ovamo i onamo u zavisnosti ako je stil muzike takav, ako ti to dozvoljava koncept. Dakle, kontekst u kom se nalaziš, ako ti dozvolja da ona može biti malo laid back, zašto? Pa takav je groove. Bubnjar, njemu je hi-hat tu, onda i tvoja šestina može da bude malo nazad. Ali to su mikropokreti vezani za groove. Znači, to mora da se oseti, moraš da vladaš time, da si svestan toga. Znači, svest o tome šta radiš. Problem kod muzičara je što oni nisu svesni toga. Znaš, znači, tebi kad kaže ne, ti mu kaže, čekaj, ovo ne zvuči, on mu kaže, sve dobro zvuči. Pa rekao, nije dobro, zar ne čuješ? I ti vidiš da on ne čuje, jel? Dakle, on nije svostan svoje greške jer ne čuje, a sad kažem ti, razlozi zašto ne čuje su ili prosto nema dovoljno jaku ritmičku, ako je u pitanju ritmička greška, znači dovoljno jaku ritmičku bazu i subdivision, dakle podele unutrašnje, unutar datog metra nekog, ne čuje dovoljno, ne osjeća svojim telom i to osjećanje telom je takođe jako bitna stvar u muzici. Ako je melodija u pitanju, dakle on ne čuje prosto, mislim ja nemam apsolutan sluh, niti imam relativan sluh neki vrhunski, ali čujem kad je pogrešna nota, prosto kao da, znaš, kao pevam nešto, volim da neke linije osmislim, otpevam i tako dalje, ne mogu da ih savršeno pevam, ali je slušanje jako bitna stvar i obraćanje pažnje koja je to nota, da li je ta nota stvarno prava ili nije prava. Tako da, kažem, talenat, obrazovanje, background, standardi, jel? Šta su za nekog standard dobro i nije stavro. Ko zna šta je tu sve upravo? Egoizam. Egoizam, da, i toga, bravo. A ono vidiš da nema pojma. Znaš, to je to. Da, ali nije, nekako, spomenuo sam to baš zbog toga, jako si lepo to sad sve objasnio i definitivno se tu na kraju, nažalost, a to je nešto što ljudi dosta zaobilaze kad se pričaju ovakve stvari, pogotovo kada ljudi gledaju te stvari na YouTube-u o kojima smo mi sad malo pre bili pričali. Da ti gledaš sve te neke videe i oni su svi tu napravili tebi video i ti si jako lep i pametan i super i svi su oni uvek jako pitki, a ne dotaknu se tih nekih jako surovih stvari gde nekad nekom maturi ne kapira. A ne želi da prihvati da ne skapire. Tek kad prihvati da, šta sam ja sad malo pre rekao, ne želi da prihvati da ne kapira. Jer on kad prihvati da ne kapira, to je prvi korak da počne da kapira. Tako je. I to je taj neki moment koji se događa sa jako mnogo ljudi. Ima neke koje boli uvo. Ja se sećam isto par puta sa ljudima nešto, ne znam, neku stvar lupa, kad sam ja svirao, pa ne znam, skidamo neku stvar od Stevie Ray Vaughna. Pa dobro da kao Scuttlebutt dobro. Pa mislim, i ti isto sad kao odsvirao. Šta brlja, što to nije uopšte to, ajde sad da razložimo, ima taj lik kako se svira. Ti misliš da on to stvarno tako brljao? Kakvi, ne, to je, znaš, malo tu tako, tu je negde. Da. Znaš, i jako puno ljudi tako svira, to je interesantno. Jeste. Pa ali nije na vrhunskom nivou. Da. Znaš kako, nažalost, era je već prilično duga loših cover bendova. Da bi ovaj podcast bio ovako divan kao što jeste, potrebna su alhemijska znanja, a di ćete većeg alhemičara od mene. Mnogi koji me prate znaju da ja volim da se poigram nekada sa nekim supstancijama, a glavna supstancija koju konzumiram jeste kafa i to radim na svakodnevnoj bazi više puta. Međutim, postoji jedan trik. Kafa se ne ispija iz bilo kakve šolje, već iz gljivarke šolje. Ja lično mislim da ovakva gljivarka šolja doprinosi mom psihičkom stanju, a i samim tim hipnotiše i moje goste kako bi se otvorili
i napravili što bolju priču za vas. Ukoliko ste i sami zainteresovani da kupite sebi jednu ovakvu unikatnu gljivičnu šolju, trebali biste da posetite Tapiorum. Tapiorum možete naći na Instagramu, a imaju svoj store na Etsy-u i svaka od ovih šolja se pravi posebno i svaka je unikatna, tako da idite i ugrabite sebi jednu gljivarku šolju, jer nema ništa bolje od gljivarke šolje. Ajmo sad nazad u program. Mislim, ja puno znam tu ljudi, dosta moj kolega svira u cover bendovima, mahom su to sve dobri basisti, ali nisu svi bendovi na istom nivou i ja sam doživao nekoliko puta, obično tako kad idem na ne znam, na neku svadbu ili nešto, odeš tako negde da neki slučajno se zadesiš negde da baš nećeš I desilo mi se jednom ili dva puta da ja nisam mogu da izdržim. Ja nisam mogu da izdržim zato što sviraju dovoljno pogrešno da ja ne mogu da sedim i da jedem i da se veselim i da pijem i da slušam deo koji ne ide tako. Znaš, taj akord ne ide tu. Ta fraza se ne svira tako. Znaš, prosto, ali to je problem s nama muzičarima. Sad Meri kaže supruga, ma daj, pusti se, kao baš te briga, znaš, pa da, ne. Ne radi se to, izvini, moram da te dopunim tu, da ovo sada što si rekao, zato što nekad to izlazi u tim reelsima i glupostima, i onda, da ne bi to sad što si rekao izašlo kao da si ti neki namćor, i sad ti si nešto kao muzičar, kao jebote, ne mogu da slušam zato što sviri pogrešno. Ne radi se jebeno o tome, nego evo, neprijatno je, jer nisam utrnut, živ sam čovek i slušam. Odem na neku svirku. Ja uvek uzimam primjer, pošto se ne ubrajamo muzičar, uzimam primjer, maturi, šta je svojim razglasom, šta je svojim podskom. Ti ne čuješ, maturi, se ne čuje vokal. Pa kao, ne možeš to. Ne, bolite, sada ne lem, znači, zabolite uvo, ceo koncept je katastrofa ili nekad imaju ti neki momenti zbog kojih ja popizdim načisto, a to je kad dođem dečije, recimo, predstavi nešto i kad postoji tonac i kad ga boli uvo. Znaš, došla su deca, garčino jedna, znaš, oni imaju tu, znaš, ti su roditelji, babe, dede, sad tu nastup, kad idemo niz pojaču, mikrofon ili gitara mu se ne čuje ili ovo ili ono. Znaš, ima tih momenta, čovječe, neprijatno mi je. I to što ti kažeš, dovoljno pogrešno sviraju, da nije ono kao grešu. Znaš, ono kao da je dobro, znaš, da oni nešto furaju, nego materi, ovo je užas, ljudi moji. Pa, mislim, okej, znaš, njima je dobro, očigledno. I oni to ponavljaju, i oni to sviraju i njim... Pa da, njima je dobro, znaš. E sad, tu postoji jedna važna stvar koju ja isto govorim i mojim đacima i tako, a to je, ljudi, postoje vrhunski cover bendovi i u ovoj zemlji postoje vrhunski cover bendovi. I ja uživam da ih slušam kada sam prisutan tu i super se provodim i kao i džuskam i pevam i znaš ono sve. Zašto? Zato što ti ljudi uradili svoj posao kako treba. Ako si cover band, onda treba da uradiš taj cover kako stoji. Dakle, možeš ti da daš sebe i trebaš da daš neku trunku sebe, ukusno, tamo gde ima prostora, kreativno, ali mora pesma da ima ono što je bitno za nju, znači ispravnu harmoniju. Ako negdje nešto dodaš, onda samo tamo gde treba, ne previše. Ili da napraviš cover band koji će da pravi ozbiljne svoje verzije. Tako je. Razumeš? A to podrazumeva da možeš da skineš ovu originalnu, da je sabiješ, onda pravi svoju. Tako je. To je put, jedini put. Ne možeš da praviš svoju verziju da nisi sažvako originalno kako treba. To isto kao hoćeš da improvizuješ numeru, razumeš, a ne znaš harmoniju dobro i kao nisi preslušao 10 verzija te pesme i sad ti hoćeš da odmah neku svoju improvizaciju. Pa ne, moraš da uradiš domaći zadatak. I tako isto i cover bandi moraju da uradi. Svaki muzičar to prosto mora da uradi. I onda ti čuješ da iza toga stoji jedan ozbiljan rad. Kad čuješ dobru cover verziju koja je originalna, znaš. I ja tu često spominjem Scary Pockets. Znači, poslušajte band Scary Pockets. Znači, svaka numera je obrada ozbiljna velikog hita. Da ne idemo sad u neke latino cover bandove koji sve sviraju latino fazon, to je totalna druga priča. A ima na svetu svega ljudi, sad što možda se čuje ono... Ali Scary Pockets je meni slučajno iskočio jednom i onda to često govorim, baš kažem, pošto u ovoj zemlji ima jako puno cover bandova, ako hoćete da budete originalni, onda vam je to put. Ali to su tamo ozbiljni muzičari. Znači, ozbiljni autori, ozbiljni muzičari. Znači, tu nema zezanja. I ti vidiš da je to jedan rad iza toga i kreativni rad, aranžmanski rad, znači sve da je tako spakovano da ti kad to čuješ jednu verziju, prosto novu, drugačiju, koja je tu pesmu donala na jedan drugi način, kvalitetan način. Znaš.
Da, evo sad baš onako malo smo tu skrenuli s tema, ali ajde da se vratimo na pričao si, pošto upravo krenuli smo da pričamo o edukaciji i jako me interesuje sada ta tema, zato što ti si sada nedavno objavio si taj PDF koji imaš u ponudi. Jeste. I pričat ćemo sve kako ljudi mogu da te nađu, a ostalom ljudi mogu da te nađu preko Instagrama i ostalih socijalnih mreža. Imaš ime, prezime Vlada Bas, jel tako to je? Vlada Basas ili Vladimir Samardžić, Bas, samo dodate, iskočit će ili moja stranica ili moje društvene mreže, šta god. Ali da, kao što smo i pričali, tu će verovatno da bude mnogo nekih novih interesantnih stvari, pogotovo za basiste, a i za muzičare generalno, i ono što si ti u suštini ponudio kroz taj jedan detaljan PDF je jedno, ajde u stvari bolje ti objasni šta je to, da sad ne ulazim ja. Pa to je spoj neuronaučnih nekih dostignuća, dokaza i muzike iz ugla ljudi koji su se ozbiljno bavili neuronaukom, proučavanjem mozga i onoga što doživljavaju muzičari. A negde ključne teme su, prvo je stres. Dakle, glavni i osnovni problem i dalje većini muzičara je stres. Kad izađu na binu, kad ulaze u studio, ne sviraju isto u svoj sobi i sa svojim bendom na probi kao kada su na koncertu pred publikom ili kada su u studiju, kada su upali crna lampica. Ili kad sedite u sobi i pokušavate nešto snimite za socijalnu mrežu. Tako je. Tako je. Da, to je nova situacija. Druga stvar je pažnja i fokus. O tome sam već pričao. Odsustvo pažnje i fokusa, površnost prisutna danas, bez nekog udubljivanja, bez rada konkretnog na nekim problemima. Treća stvar, memorija. Ja sam lično neko ko je čitavog života mislio da nemam neku strašnu memoriju. Ja sam naučio prilično brzo da čitam note sam, pa sam se onda usavršavao kasnije. I većinu svoje karijere sam učio kad sam baš morao da učim na pamet, ali sam se služio dosta notama i nekim skriptama ili nešto, uvek je tako tu nešto prolazilo, misleći da ja vidim neki drugi ljudi to mnogo lakše, brže uče nešto na pamet, a ja, ne. Do duše, tu je malo i Berkeley doprineo, na Berkeleyu mora se čita. I on te istrenira za dobro čitanje, barem je mene tako. Ja sam čitao na drugoj godini već ozbiljno, onako sa lista, tako da su me profesori slali da ih menjam u neke orkestre i imao sam stvarno par nekih jako onako interesantnih iskustava i korisnih i zahvaljujući čitanju i mojoj nekoj svestranosti. Sam voleo od uvek različite muzičke stilove i voleo da se probam u pravcima muzičkim koji podrazumevaju i drugu ritmiku i drugu harmoniju i tako dalje. I onda su note meni uvek bile negde kao tu ili neke skice, šifre, nešto. Da bi onda kad sam se vratio i ovde krenuo da radim, vidio da masa ljudi ne koristi note, nema nota ovde. Baš ti kao, nego, učiš na pamet i to je to, osim kad sam u orkestru menjam nekoga i to. Da bi onda sad proučavajući sebe i vrteći se unazad, kako me interesuje neuromuzika, da to tako nazovem, zapravo shvatio sam ja sam sebi to samo napravio, ništa drugo. I onda sam odmah sebi istestirao i naučio napamet neke stvari, ovako bukvalno za jedan dan i noć, koristeći neke tehnike, o kojima će biti reči i u tim mojim nekim lekcijama i podcastima i tako dalje. Odnosno, ne podcastima, nego u nekom community u koji će se desiti uskoro. Uglavnom, memorija je treća stvar. Dakle, rekli smo prvo stres, drugo je fokus, treća je memorija. Četvrta stvar je kreativnost. Po meni, ozbiljna kriza kreativnosti u muzici. U svemu, da, ozbiljna. I ja sam neko ko propagira improvizovanje od prvog dana kad uzmeš instrument. I kad se Viktor Wooten pojavio sa tom pričom, bukvalno tom pričom, sam rekao, falim ti se Bože, konačno jedna osoba od autoriteta, poznata, koja govori o stvarima kojima mnogi nisu govorili u popularnoj muzici. A to je ona čuvena njegova lista 9 to 2 to 10, kao šta sve čini dobar groove. Što su zapravo pojmovi iz muzike, naravno u klasičnoj muzici, koji se uče u školama, ali u popularnoj muzici masa ljudi ne misli o tim stvarima, ne razmišlja o dinamici, o fraziranju, o tajmu, o pauzama. Znaš, on sve priča o tome i priča koliko je bitno da muziku shvatiš kao jezik. Odnosno, da kao ti kad počneš da govoriš, niko te ne uči da govoriš. Ti sam počneš da govoriš. Sam počneš da improvizuješ. Razumeš? Kasnije ti učeš gramatiku i sve ostalo u školi. Tako isto i muzika. Zašto bi ti čekao na neki moment
da nešto ne znam kako dođeš na neki nivo da bi onda počeo da improvizuješ, kako često to bude. Znaš, nemoj sad to ništa, čekaj da prvo nauči ovo, nauči ono, savladaj ovo, nauči da čitaš, nauči ovu lekciju, ovu lesticu, ovaj rapeđio. A nigde improvizacije, nigde tvojih linija, nigde, a znaš šta je Berkeley? Zašto ja govorim jedna od jako bitnih stvari na Berkeleyu? Što si ti svake nedelje mora da donosiš svoju muziku na časove. Ali svake nedelje. Časovi harmonije. Ja svaki čas moram da donesem 8 taktova moje linije. Akordi i neka melodijska linija. Koja je rezultat lekcije koju smo radili prethodne nedelje. I onda tako naredne i onda ti skupiš tu jednu jako brzo svog nekog materijala koji si mora da napišeš. Ne možeš drugačije završiš taj čas i kurs. Časove kompozicije, ne znam, aranžiranje, tako da. Znači, svi časovi teoretski koje sam ja imao tamo, pa i mnogi časovi koji su vezani za bas gitaru, su podrazumevali da ja moram svoje da pišem nešto i da dostavim za nedelju dana. U pisanom obliku, a vrlo često i u snimljenom obliku, jer ti Berkeley u svim sobama tamo omogućavao da snimiš to na DAT trake. Da, sve su tada imali DAT mašine za snimanje i mikrofone, tako da nema izgovora kao pa nisam baš mogao ovo. Što nisi mogao, uzmeš sobu, dovedeš ljude, podeliš no ti snimiš. Ili znaš da radiš na kompu, odeš, hvala Bogu, milion tamo, tih nekih malih studija, sedneš, iskucaš, snimiš, dostaviš. Dakle, nije dovoljno samo da bude papir, treba da bude i određeni zapis, audio, kojim ćeš dostaviti ono što si ti pisao, što je tvoja kreacija. Toga fali, po meni, generalno u svetu i toga fali u školama, posebno, dakle, i u našim školama, muzičkim školama, što se ne forsira dovoljno kreativnost kod dece i kod muzičara uopšte da stvaraju svoju muziku. Ja kod basista stalno govorim o kreativnom vežbanju. Razmišljajte da je vežbanje mora biti kreativno. Ja sam sad stavio neki reel šta sam radio na moru kad sam ponao bas, kao ja nisam vežbao, ja sam improvizovao nešto, sam kreirao neke bas linije, ponao sam ga da bi zadržao motoriku, tako je, da prsti ne bi baš 7 dana, ako ne moraju, a imao sam i to, hvala Bogu, bilo je letovanja i po 10-15 dana da ne pipnem instrument. Pričaš 10-15 dana, ja nisam mogu da verujem. Što možda bude korisno. Čoveče, Slightly Technical je mikrokorporacija na čijem čelu sam, nažalost ali ja ovde nisam sam, već ovde postoje neki mladi ljudi koji svakodnevno rade na kreiranju sve više i više kvalitetnog sadržaja koji se vama dostavlja sada već na svakodnevnoj bazi. Ukoliko ste zainteresovani da podržite ovaj projekat, to možete uraditi kupovinom nekih malih stvari iz naše male prodavnice koje možete naći na www.slightlytechnical.rs. Postoje neke interesantne stvari za gitariste poput Tonex paketa, a ukoliko ste zainteresovani da naučite nešto, ja bih vam preporučio da pogledate moj kurs o pravljenju gitarskih pedala koji se zove The Big Muff Pie Demystified. To je više od 14 sati debelog deep dive-a u pedalu sa moje majice koja se naziva Big Muff i kroz to se uči elektronika, uči se o gitarskim pedalama i uči se o gitarskom tonu. Hvala svima koji podržavaju ovaj projekat i ajmo sada nazad u program. Ja nisam mogao da verujem, mislim da je bilo, ne znam, sigurno jedno 6-7 godina, 8 možda, kada sam svirao, znači non stop i na brod, kada sam išao, prvo sam svirao kao muzičar, znaš, pa sam nosio stalno gitaru. Ja nisam mogao da zamislim da odem na letovanje ili negde bez instrumenta. Toliko sam bio zaljubljen u sviranje. Normalno, kao i kad idem u WC, normalno, imao sam WC gitaru, znači to je non stop se svira svaki moment i u jednom trenutku je nažalost to prestalo i sada kad pogledam, ja sad imam momente da po mesec, 2 dana ne pipnem instrument i onda ja se uvek zazam, ne Jagodić, ništa i onda kad sedneš da snimaš nešto za socijalne mreže, debakal, pa mislim, ruke ne rade uopšte. Prosto ne mogu da zamislim. Znači, teo sam da pitam, razlog zašto sam te prekinuo, izvini, molim te, što ceo život je tako, jel da? Koliko je najduža pauza koju si napravio? Pa je ovako. Od kad sviram bas, recimo da je najduža pauza verovatno negde bila možda 2 nedelje. Koliko sam najduže bio na nekom letovanju, a da nisam ponao bas gitaru. Eto, pokušavam da se setim. Između 2 nedelje i 20 dana. Mesec dana nije bilo sigurno. Ne vjerujem da je bilo ikada, ali eto, to je. I to se desilo nekoliko puta samo i jednom je bilo nezgodno. Jednom je bilo nezgodno. Zašto? Zato što me čekala svirka s Vasilom posle toga.
Da. A tu nema štekanja, znaš. Ej, eto, poštovani gledalci, ovaj podcast je završen. Eto, odobili ste odgovor na pitanje kako postati dobar basista. I onda sam rekao, ovo više sebi ne sam da napravim. Jasno, da. Moram jako da pazim koje me svirke čekaju posle te pauze. Šta me čeka? Ako me čeka pop svirka, znači pop svirka gde nema fusion jazza, 16-inskih brzih linija, onda okej. Nije problem. Mogu to da izguram. Dovoljno imam u sebi, u prstima godina i iskustva i ono svega. Ali ako me čeka neki jazz fusion posle toga, to je opasno, jer prsti ne mogu da rade, zakucaju se, prosto, jer je takva svirka koja iziskuje i fizički napor, prosto motorika mora biti na jednom određenom nivou. Tako da se trudim, imam i čak neku malu spravicu za vežbanje sa 4 žice, koja je volka, i onda to sam ranije nosio, a onda umeđu vremenu sam i neke bas gitare nabavio koje mogu sa mnom da idu na put, tako da kad imam prilike ponesem bas i onda kad god imam vremena uzmem malo, ali kažem, dobro je da ne bude samo ono kao udaranje po žicama, nego kad već imate instrument u rukama, a znate da nemate vremena za neko fokusirano vežbanje, dajte sebi, smišljite nešto. I ja sam sebi odarao melodijski mol i onda sam istraživao neke paterne ili bas linije u okviru melodijskog mola preko nekog gruva, pa sam to okačio kao neki reel da vide konkretno šta sam radio tih 15-20 minuta kad uzmem bas, ne znam, kada sam na moru u hotelu. Da. Hajde, molim te da nastavimo sada sa PDF-om, pošto nabrojao si nekoliko ovdje termina i došli smo u stvari do posljednjeg o kojem smo pričali, pošto ajde da ponovo prođemo kroz njih. Znači, u pitanju prvo je bio stres, je li tako? Tako je, stres, zatim fokus, tako je, memorija, tako je, i rekao sam kreativnost. Konkretno u PDF-u sad nema kreativnosti, bit će posebno o tome. Dobro. Ali postoje alati kojima možete da umanjite stres, pojačate fokus i da se bolje osjećate na bini. Dakle, u tom PDF-u se nalaze konkretne mere, tehnike, koji svaki muzičar, bez obzira na instrument koji svira, može da primeni odmah i da kaže, ajde da probamo ovo. Znači, određena tehnika disanja, ima ih raznih, naravno. Ja trenutno sam okačio jednu od Andrew Hubermana, poznatog neuronaučnika sa Stanforda, koju je on krenuo u jednom trenutku da promoviše zato što je shvatio da ljudima treba neki alat koji mogu odmah da primene u bilo kojoj situaciji. Bez sad moram da rađem da ću da sednem, da zatvorim oči, da nešto kao pranajama, disanje, kao nemaš vremena za to, brate. Ti si na ulici ili si na bini ili si frkaj, znaš, osjetiš se da ne možeš da radiš taj posao koji radiš. I ova tehnika je super, zato što ona zapravo dolazi iz perioda dok spavamo. Pronađena je još 90. godina, su otkrili da mi kad spavamo imamo, kada smo u REM fazi, često se dešava da dišemo, oni su to nazvali fiziološki uzdah, physiological sigh, gde kao udahneš brzo na nos koliko god možeš. I onda tu zadržiš i još malo dodaš i onda polako ispuštaš na usta. Dakle, ovo prvi uzdah traje sekundu, dve, još malo i onda i pustiš da to traje 4-5 sekundi. I ako to ponoviš 3 puta, to je neki 30 sekundi ukupno. Osjetit ćeš promenu. Znači, u celom telu ćeš osjetiti promenu. To je fiziološki proces, ovo nije mentalni proces, ovo nije placebo efekat, ovo nije ja sad nešto zamišljam. Ne, ovo je dokazano medicinski, fiziološki proces koji smanjuje kortizol, usporava rad srca, opušta celo telo, aktivira određene mehanizme u mozgu koji se bave opuštanjem. Dakle, tvoje telo jednostavno ulazi u jedno stanje manjeg stresa. Dakle, to ne znači da ćeš ti se osjećati odmah fantastično ako si sad na bini i neka je frka, ne čuješ sebe dobro. Recimo, jedna od masa situacija, kad sviraš na ovim prostorima, je monitoring. I je kao, sviraš. Masa situacija. Da. I kao ne čuješ se dobro. Za ljudi koji gledaju ovaj podcast koji svira reda, jeste, sad ću ja da dišem, ono tamo pevalji kao ovo, ovi me gađaju paradajzom, ovi da... Ali ovo može se uradi čak između pesama. Može se uradi, okreneš se, razumeš, može se uradi, znači čak i tu može, ja sam to primenio,
Znači, ja lično sam to uradio na bini. Kum izvadio Između pasa. pištolj pa ti diši je. Pa da viš kako ćeš ovdje. Pa da. LM, pre izlaska na binu. Znači, to je jedna tehnika koju sam tu opisao. Možete da ukucate Andrew Huberman, tehnika disanja, to će vam iskočiti na YouTube. Ima i drugih, naravno. Ima recimo koju lako možete zapamtiti jednu. To ono se zove box. 4+4+4+4. Šta to znači? To je tehnika koja je odavno poznata u sportu. 4 sekunde udišeš na nos. 4 sekunde držiš sa punim plućima vazduh, ne dišeš uopšte. 4 sekunde izdišeš i 4 sekunde držiš skroz ispražnjen stomak. Dakle, 4+4+4+4, jel? Prva 4 je aktivno udisaj na nos, 4 sekunde pasivno, 4 sekunde aktivno izdisanje na usta i 4 sekunde pasivno. To se lako pamti. Zove se boks. I to je dokazano takođe kao jedna tehnika jako delotvorna. Traje malo duže, tako da nije toliko primenjiva kao ova prva, ali ako je nekom lakše da zapamte ovu, može nju da radi. Znači, dokazano smanjuje takođe tenziju u telu, odnosno anksioznost, stres i poboljšava generalni osjećaj u datom trenutku. Reci mi, da li si ikada radio Wim Hof tehniku? Jesam. Ja sam radio, jako je dugo, sad nisam radio ja i to bi morao da je vratim. I ja bi volao da je vratim. Jako, da, ali tih par godina kada sam redovno radio Wim Hof, bravo, svaka čast. par godina sam radio, ja sam mogao sam Koliko dugo? 5 minuta sigurno bez... Ja sam došao do 3 i on se uplašio jako i prestao. I što je najgore, postalo je lako. Da. Bog te. Zastrašujuće lako. Znaš, ono kao, znaš kad sam došao do 4 minuta da ne dišem i kao... I šta sad kao, to sad ti kao nisi diso 4 minuta, ono naš... Ja sam došao i znam da sam išao preko toga, da. Ne znam da li je bilo, pa nisam ja to merio, nego sam radiš koliko ti prija, ono, jer meni je to bilo neverovatno koliko je to pomagalo. Moram samo da kažem odmah sada, jako mi je interesantno što o ovome pričamo, zato što je ovo televizija u boji mislim da se na našem jeziku ne razgovara mnogo o ovome. I mislim da, nažalost, kod nas ima jako mnogo ljudi, to je meni bilo začuđujuće. Dosta ljudi ne govori engleski, ne prati materijal na engleskom koji je možda meni i tebi normalan. Ne mislim sada da smo mi na bilo koji način posebni, ali znaš, kad jako dugo pratim taj neki materijal na engleskom i te stvari koje sam ja radio za pojačala, pedale, gitare, ono šta ja znam, ko skapirao sam i čekaj, kao vi niste to gledali. S nekim ljudima komuniciram, kao pa nismo. Kako niste gledali? Ali u stvari shvatiš da, nisu svi ljudi to gledali. To nije drugi kanal RTS-a, Tesna koža ide i ne znam šta. Znači, nismo svi prošli kroz to i ovo sada što pričaš je jako, jako, jako bitno i definitivno mislim da je jako bitno da svi koji slušaju ovo, svi koji, pošto je taj PDF konkretno, PDF je u ovom sad slučaju besplatan i PDF je u pitanju je nešto što je dobro za sve muzičare i mislim da je jako bitno o ovome razgovarati, mislim da je jako bitno da ljudi probaju ovako neke tehnike. Nego dok smo sada na temu stresa, pošto to je omiljena tema na Balkanu. Ali vratit ću se na ove... izvinije sam te prekidao. Na alate. Ovo je bio prvi. Dobro. Ima ih na jednoj stranici, to se zove šta možete da uradite za 2 minute pre izlaska na binu da sebi olakšate. I prva stvar je ovo bila. Dakle, to je kao jedan mali alat koji možda uradiš i ova tehnika disanja. Dakle, onda dolazi sledeća stvar, a to je fokus. Ali kako? Dakle, ne fokus na sebe, nego fokus na okolinu. Dakle, imaš frku toga sad kako ćeš nešto odsvirati. To većina muzičara ima. Ima neki deo u pesmi koji nije navežban. Ima neki deo u ne znam, aranžmanu koji možda nije zapamtio. Da li će to, znaš, ta 16 da legne. Ako razmišljaš o tome, verovatno će se desiti problem. Verovatno. Velika verovatnoća da ćeš ga izazvati. Znači, uopšte ne treba da razmišljaš o tome. Znači, to što su tvoji prsti zapamtili, što je tvoj mozak zapamtio, je zapamćeno. Mnogo ćeš mu olakšati ako razmišljaš o muzici, o atmosferi, o bendu, o grubu, o prvoj pesmi, o filu prve pesme. Dakle, ako ti je to neki fokus, nego da li ću ruku staviti na pravo mesto, da li ću to odsvirati i tako dalje. Znači, time samo praviš sebi verovatno put ka potencijalnoj grešci ili ka nekom izvođenju koje neće biti dovoljno sikrano. Znači, fokus na van sebe, na stvari koje su vezane za bend i na ljude u bendu, a manje na sebe, odnosno na same prste i tehniku. To je takođe bitna stvar. Zatim, stvar koja se tiče
samog izlaženja na binu, ono što sam ja radio nekad davno isto, a to je vizualizacija mene kako sviram i kako uživam u tome. Meni je to pomoglo puno. I to se zove, naravno, primjena postoji u vežbanju, zove se mentalno vežbanje, ali uopšte generalni pojam zamišljanja sebe kako nešto radiš kvalitetno, zaista može da popravi stvari, da ti pomogne ako veruješ u to i ako to primenjuješ u nekom određenom vremenskom periodu. Tako da ja hrabrim i moje basiste i uopšte muzičare da odvoje jedno vreme za to, da ono i vežbaju malo meditaciju, da se posvete tome da bi lakše mogli da to primene pre izlaska na binu, zatvoriš oči i samo zamisliš sebe kako to što sviraš odlično i uživaš u tome. I taj osjećaj da ono prizoveš, razumeš? I to može biti nekoliko sekundi, bukvalno ne mora, može da bude, znači samo zatvaranje oči, ja to nekada radim. Prosto, tačno osetim potrebno da treba da nekada uradim to. Tako da to su neke stvari za pripremu koje znaju da pomognu i koje definitivno mogu da olakšaju i samo izvođenje pre nego što se izađe na ovaj binu. Sad postoji tu još nekoliko alata, naravno, ajde da ne moram da ulazim u sve, ima ih pet ukupno, koji su po meni značajni i koji su, kogod to čita, treba da prosto da odmah krene da to primenjuje. Nema tu sad čekanja da li sam ja dovoljno kvalifikovan, da li ja dovoljno dobro sviram da bi to meni uspelo. Ne. Apsolutno nema nikakve veze s tim. Na kom se nivou nalazite, koliko dobro svirate, kako predznanje imate, da li ste išli u školu, niste išli u školu. Nema nikakve veze s tim. Isključivo ima veze sa vašim mozgom. Znači, jer sve je tu. Prsti samo izvode ono što mozak govori. A sve to što si ispričao, meni u stvari deluje da je to apsolutno primenjivo na sve što čovjek radi u životu. To su nekako u stvari kogod da se bavi, ne mora ni uopšte da bude muzičar, nego kad neko ima frku pred neki sastanak. Tako je. Kad neko ima frku pred, ne znam sad, sad ja znam šta ljudi rade. Sad ja znam šta ljudi rade. Da. Nije bitno, ali to su stvarno neke metode koje definitivno mogu da pomognu. Da me ljudi ne shvate pogrešno. Vežbanje pred izlazak na binu, ako je prva stvar zahtevna, da, ja to radim, fizički. Da. Bas je sa mnom, nije na bini. Dakle, kad sviram zahtevnu muziku, i prva stvar je 16-inska, koja zahteva neki, odmah unis i tako dalje. Ja ne ostavljam bas na bini, nego je bas sa mnom. I ja se zagrevam pre nego što izađem na binu. I to vidite da neki muzičari rade. Naravno, nije to slučajno. To je čista stvar motorike, fizike, biti zagrejan kada izađem da prosto mogu da fizički izvedem to. Znači, mozak je tu da sve to sprovodi i da nas upućuje, ali ako je motorika ta koja je ključna u prvoj numeri na jednom visokom nivou, u velikom tempu, morate imati instrument sa sobom da se malo zagrejete, da bi to prosto lakše bilo. Ako je nešto što, ako koncert počinje nekim sporijim stvarima gde ne zahteva takav neki možda fizički napor, onda tamo je instrument moj i to je to. Meni deluje da ti nisi osoba koja voli reč tezgariti. Nećemo o tome. Znaš šta? Jesam malo. Malo? Da, jesam malo, da. Zato što sve... Nema veze. Mislim, politički korektno sve. Za mene, znači ja, naravno, hvala Bogu, mislim, znam milion ljudi koji rade to i ja sam radio to i danas ja nekad odem, zamenim nekoga, odsviram nešto. Nisam to mislio, nego šala je mala bila zato što stvarno sve to što pričaš, to je jedan, iako si ozbiljno shvatio svoj posao, onako kako treba da ga shvatiš, ne mislim da uopšte to sme tako da bude drugačije, nego su to neke metode koje su stvarno odlika nekoga ko je ozbiljan profesionalac u tome, gde nekako, nažalost, to tezgarenje je onako neka reč koja simbolizuje nešto što je ipak onako... A na to si mislio, da, gitara je na bini, boli me snaći ću se znam. Da. Ali dobro, nešto je sad meni ovde jako interesantno. Pričali smo sada o tom stresu i malo ću biti sebičan, pa ću postaviti neko pitanje koje je konkretno vezano za mene i moj problem. Naprimjer, kada je u pitanju sviranje, ja sam pokušao da izanaliziram moment zašto sam ja uopšte prestao da sviram, gde je
muzika nešto čime se i dan danas bavim, ali mnogo manje da sviram, nažalost, ali sviranje je bilo nešto nešto s čim sam ja potpuno opčinjen bio i onda sam nekako razdvajao nekoliko različitih stvari da vidim, ok, ajde, šta je mene guralo u tom trenutku kada sam intenzivno svirao i vežbao. I shvatio sam da je jedna stvar bila onako da sam voleo da ga merim čiji je duži, da je onako to onako klasično mladalački onako i onda jednostavno uzmem pa sviram, hoću, sad ja to namerno volim da kažem, voleo da ga merim, nego takmičio sam se sam sa sobom, najviše sam ga merio sa sobom, hoću da savladam, hoću ovo, hoću Tako i treba, to je dobro. I onda su došli neki momenti kada jednostavno sam shvatio da i neke stvari koje su za mene bile neki pik i neki zahtev sam ostvario i uspeo sam da dođem do toga i onda sam se malo čak i razočarao jer mene recimo bilo upravo to tezgarenje na brodu. Za mene je to bio potpuni kolaps gde sam došao u situaciju gde ja sviram neku svirku koju sam realno namerio ozbiljno da se posvetim kao što pristupam svemu čime se bavim u životu, tako je i to i tada bilo, koje je palo, samo ga malo digni, da. Da, samo ga ovako, mora se zateći. Izvini se. Ne, ništa. Nego nešto mi se činilo da je možda previsoko. Ne, opušten. Evo malo. Ovako ćemo ga. Opa. Evo ga. Ok. Dobro. Bio je malo taj moment gde, znaš, onako dolazim tamo, sviram, brate, niko te ne sluša na neke svirke, šio mi ga đura, mislim, potpuno bez veze. Nemam nikakav feedback od publike, a sviraš svako večer, gde to onda na kraju počinje da se boostuje sa duplim gin tonikom, pa 2 dupla, pa 3 dupla pre svirke, izlazim, sviram muziku koja me apsolutno ne interesuje i u stvari celo to bavljanje kavera i sviranje to, pogotovo sviranje pred publikom, kad to u suštini ne interesuje, ja sam tu nešto plaćen i sviram, mene to toliko potrošilo i uvek to poredim sa onom situacijom kako kad ljudi ko igra igrice pa će znati, ako si neki spellcaster, imaš onu manu i ona se potroši, posle toga te matori iseku da si gotov si, razumeš, nemaš. I tu se bukvalno ta mana potrošila i nekako to u kombinaciji sa tim da sam u jednom trenutku odrastao pa sam čak i prestao više, šta je više ni to takmičenje. Znaš, kao sad ti kako sviraš bolje od mene, kao to bolje postoji kao metrika neka tu, dobro. Uopšte nisam više frku, imao s tim, počne da mi interesuju druge stvari i prestanem da sviram. I onda je tu bio taj jedan period ko matori, ne sviraš dugo, odjednom zaboravljaš stvari, čop si nestao, znaš, jagodice na prstima, doviđenja, a sada, recimo, poslednjih, meseci imam neke nalete kada se vratim i vrlo brzo se to vrati, se super je, dobar je feeling, međutim, od stresa i okoline i poslova drugih kojim se bavim, ja nikako ne mogu da uđem u rutinu i da se ufokusiram, da krenem nazad da vežbam. Da li bi ti imao, koji bi tvoj sad savjet bio meni, osim kao zaradi para da imaš vremena da sviraš. Da sviraš, da. Pa jednostavno da nateraš sebe da odvojiš svaki dan malo vremena za to. Mislim, to je, ajde da kažem, neka poznata fraza, ali zaista je jako bitna, zato što taj kontinuitet u vežbanju i posvećivanju određenoj stvari iz dana u dan. Ok, napraviš pauzu 1 dan. Ali ja od tih 7 dana da bude 5. Znaš, 5 dana da odeš 15 minuta. To je mnogo važnije nego 1 dan ili 2 dana od 2 sata. Znači, naučno dokazano. Dakle, tih 15-20 minuta što odvojiš to vreme ili pola sata i u tih 5 dana ćeš mnogo više uraditi za sebe i tvoj mozak će mnogo više toga zapamtiti i sačuvati, pod uslovom naravno da si vežbao sa fokusom i pažnjom i rešavao probleme, nego da si uzeo 2 dana i kao po 2-3 sata svirao i kao, što mi je dobro, vidiš to, ovo dobro sviram, ovo dobro sviram i ponaš neke stvari koje inače sviraš. I tebi za ta 3 sata prosvira tu nešto. Zagreo si se, krene i to. I onda 3 dana ništa. I onda kao 4 dana ništa. I onda kao opet uzmeš 1 dan, onda 5 dana, 7 dana ništa. Mnogo je teže tako. Nažalost, puno muzičara to radi. Ja to vidim na časovima. Ja tačno vidim da li neko vežbu nije vežbu posle 6 taktova. Kampanjski. Tako je. Ja to nikad nisam u životu radio. To je samo sad, jer kao zamisliš da, a pričam o ovome zašto verujem da je ovo problem mnogim. Jeste. Jebote, znaš, imam želju, hoću da sviram, ali kako da objasnim? Ja kad bi sad pričao ljudima,
kao šta se dogodilo, kao u posljednjih nekog, znači ja jedan dan sam se probudio, seo, napravio kafu i uzem ovaj laptop, jer koji neću da radim ovde u sobi, jer povraćam, ne mogu više, brate, non stop sam ovdje tu. Aj sednem kao u dnevnu sobu, uzem laptop, skuvo kaficu, i pustio neku muziku, znači neku ove psihodeli, carbon-based life, nešto u pozdnje materi, da ga vozi, seo, upalim laptop, crkne laptop. Znaš, i sad, i što ne gore, svaki dan stiže neka potpuna glupost, neka vest, i onda matori izbombarduju te i sad ti vežbu si, na primjer, išao sam i dogodi se da recimo 2-3 dana se vežu sranja i izbacim iz takta koji sam recimo, a 2 meseca sam ušao da svaki dan, pola sata, sat imam rutinu svoju. Da. I prekine mi to i u jednom trenutku zaboravim da vežem gitaru i prođe 2 nedelje. Potpuno, koliko su te ti stresovi, su te maturi, dobiješ šamar odavde, kroše odavde svi to imam. Jebote, da. I onda to je baš onako dosta problematično. Sad, ako ja uzmem, na primjer, 20 minuta svaki dan, šta je primarno da uradim u tih 20 minuta? Ako je sad, recimo, najgora situacija, samo 20 minuta imam. Šta da uradim? Pa evo, ako šta bi ja savjetovao? Ono što ti je najbitnije trenutno u tom momentu, znači šta ti je fokus, šta ti je aktualno. Prvo možeš imati cilj, da odrediš šta želiš da radiš. Možeš ti tih 20 minuta da provedeš u nekom istraživanju i to je sasvim legitimno, ok, ako ti je to cilj. I ja savjetujem mnogi muzičari, čak sam jedan rad napisao, imam neka 3 svoje rada napisana na engleskom jeziku koje sam objavio na jednom sajtu i kod mene su na sajtu vezana za vežbanje određenih stvari, veza naravno sa određenim neurološkim procesima i koliko je to važno. Uglavnom, ja preporučujem mnogima kad uzmu instrument da provedu jedno vreme tako što će da sviraju ja to zovem first touch creativity, prvi kontakt, prvi kreativni kontakt s instrumentom bez ikakve predikcije, bez ikakvog namere da ću nešto da sviram, nego uzmem bas i šta mi prvo izađe. I to razradim i snimim tu bas liniju. I nekoliko klipova sam tako kačio, ne znam. To zna da bude neka inicijalna kapisca za nešto kreativno. Dakle, može i to. Ali ako hoćeš da radiš na nekom problemu, onda definišeš šta je to. Znači, neku liniju hoćeš da skineš, neku gitarsku liniju, radiš na nekoj pesmi, kreneš da je sviraš, vidiš, aha, ovo je dobro, ovo nije dobro, definišeš šta to nije dobro i onda se fokusiraš na taj deo tako što to što ne možeš da odsviraš, usporiš koliko je god potrebno da bi mogao da odsviraš pravilno. Tu mnogi greše. To je prva stvar što ne definišu ono što treba da vežbaju, a to su problemi određeni, a ne ono što sviraju super. Druga stvar je, kad definišu što treba da vežbaju, prolaze kroz to nedovoljno sporo i tačno. Već sviraju tempu koji im stalno izaziva neku grešku. Ta greška može biti na različitim nivoima, znači ton, fraza, vibrato, šta god, ritam, jel? Ali tempo u kom ti nije prijatno da je sviraš savršeno, ali tebi zvuči okej. To je ona osrednjost. I ti sad vežbaš kroz to i ti kažeš, ovo je okej. Još se i ne snimiš, znaš, to sve. Dakle, usporiš koliko je god potrebno, što zna da bude bolno, i zna da se ne čuje ta fraza uopšte kako bi trebala da zvuči. Jer u tako sporom tempu ona izgubi to. Da, nema smisla kao da. Ali postoji ona čuvena Rahmanjinova, dakle, ja sam usporavao toliko određene linije da su izgubile svaki karakter. Znači, ako je to jedan Rahmanjinov radio, veliki pijanista i mnogi drugi poznati, onda definitivno, to je stvar koja je poznata odavno, a sad je i neurološki dokazana. Dakle, mora da se uspori toliko da se izvede tačno. Kada usporiš i shvatiš to je tempo u kom mogu da je sviram tačno, onda je ponavljaš jedno vreme da bi stvorio nove neurološke puteve u svom mozgu za tačnu liniju. Polako ubrzavaš do momenta dok ti je to okej. Kad vidiš da ti više nije okej, tu staješ. I onda u tom momentu možda pređeš na nešto drugo. Dakle, u okviru tih 20 minuta ti možda uradiš fokus na jednom problemu, odsviraš ga kako treba u sporom tempu, ponoviš ga nekoliko puta, ubrzaš, dođeš do granice koja ti je okej, preko te granice vidiš da više ne ide, okej, ja sam testirao gde mi je taj krov, vratim se nazad, ponovim i to sam recimo radio 10 minuta. Šta ću da radim sledećih 10 minuta? Sledećih 10 minuta ću odaberem neku drugu stvar. Ja iz ugla basiste uvek to posmatram
u zavisnosti od toga šta kome treba, kojim vrstom muzikom se bavi, koje muzičke stilove svira, šta želi da uradi. Ja sam spremao i ljude koji su upisivali akademije, onda pristupamo tome na jedan način. Spremao ljude koji skidaju stvari za kruzeve ili za cover bendove, pristupamo na drugi način. Spremao ljude koji hoće da nauče da, ne znam, improvizuju, da harmoniju savladaju, će bolje da se oslobode, sprema ih na treći način. Dakle, sve zavisi šta ti je cilj. Ali definitivno treba da napraviš u okviru 20 minuta i tu da postoji mala sistematika i mali plan, metodika od 2-3 dela, jer mozak voli kompleksnost, voli ponavljanje ako je tačno, ali voli raznovrsnost. To je super. To ga aktivira i to ga država u životu. Zato je jako zdravo da zabavljamo mozak raznim stvarima i da uvek radimo nešto što nam je izazov. Jer time produžavamo i životni vek mozgu i nama samima i sprečavamo pojavu i posle i Alzheimera i mnogi drugi stvari o kojima se jako, jako puno priča danas. Dakle, da ne bude jedna stvar samo, da bude planski urađeno i da sa jedne teme koju si rešio na određenom nivou, kažeš ok, dovoljno, prelazim na drugu, pristupam tome na taj, ako je sad u pitanju, ne znam, ritam ili neka harmonija ili neki prstored, pristupaš tome na sličan način, dakle, usporavaš koliko treba, pronađeš pravi prstored, ubrzaš do jednog određenog nivoa. Šta ja volim da radim kada su prstoredi u pitanju, pošto mi sviramo slične instrumente. Naši su instrumenti posebni u odnosu na mnoge druge instrumente, zato što istu liniju sviramo na različitim mestima, na ovaj instrumentu. Mm-hmm. I mnogi nisu svesni toga, posebno basisti. Vole da se zakopaju jednu frazu na jednom mestu i da je sviraju godinama tako. I onda naravno da tvoj mozak ono kao, brate, ti daje stalno to isto, kad ti to stalno isto tražiš i sviraš, i on će ti te prste stalno staviti na to mesto. I kad treba da izađeš odatle, odjednom ne ide. Ne slušaju prsti. Neće. Ti bi kao sad odjednom hteo, ali neće. Zašto? Pa zato što te ponavljaš to jedno te isto, ta pesma stalno ti vraća na isti put, umesto da nateraš sebe da tu istu liniju sviraš na nekom drugom mestu. Pa kad dođe deo u pesmi gde svira drugi solista, drugi vokal, ti tu liniju, ako moraš da sviraš istu, barem promeni prstored. To je super za mozak, super za učenje fingerboarda, super za promenu fraze, promene boje. Drugi je vokal, drugi je solista, što ti ne bi promenio boju na drugoj žici da sviraš to? Razumeš? Ili dodeš još malo neku frazicu, 16-tinu, malo je oplemeniš, jer ta pozicija ti dozvoljava sa to. Ako sviraš u C, u trećoj poziciji, neki C-mol i ti su u trećoj poziciji, kad dolazi sledeći solista, ja sviram funk, ja prelazim gore, na 8. Prvi prst, 8. prag, E žica, tu mi je C, i odjedno dobijam G žicu gore, veliku molsku tercu, dobijam kvartu F, u toj poziciji što ne mogu ovde da dobijem kada sam u trećoj. Razumeš? Dakle, ja sebe forsiram i na svirkama da to radim i kad vežbam forsiram sebe tako. Dakle, drugi prstored, ista stvar, drugi prstored. Ista stvar, druga pozicija. Teram mozak da razmišlja, da traži druga rešenja na istu melodijsku liniju kako da ih svira na mom instrumentu. I za gitariste jako bitno. Ista stvar. I jako bitna stvar, pogotovo sa električnim gitarama i sa svim tim različitim farbama koje se tu koriste, drugi ton. Svake pozicije, drugi ton. Drugi ton, tako je. I toliko puta slušaš neke ljude koji sviraju nešto, ali matori nije to, znaš, jednostavno, to je tolika drastična, naravno razlika i u basu, ogromne, naravno da postoji razlika u tonu, ali gitara koja još ima ove žice koje nisu motane i tako dalje, jako je velika razlika da je sviraš tu frazu, nije isto, drugi je ton u potpunosti. Jeste. I da ne pričamo onda o tome kako da pikuješ, sviraš prstima, jako interesantno. Promjera tehnike, naravno. Pa da. Naravno. Vlado, hoćemo da malu pauzu pa ćemo se vratiti. Ajmo. Sad čak smo to i u taj prvi deo podcasta sad pričali da je Znaš, ljudi uglavnom očekuju da će to sada bude tvoja biografija, pa ćemo... No, super. Ovo je meni bitno da pričamo o tome, jer ja sam sad u tome baš. Hvala Bogu. Znaš, i radim na tome dosta i stalo mi je. I bitan mi je feedback ljudi. Meni se javljaju u inbox ljudi. Javljaju mi se sa komentarima. Zahvaljuju mi se što konačno neko priča o tome. Lično me zovu. Znaš, što mi jako puno znači. Stvarno, da ne kažem da me zovu nastavnici škola, učiteljice i tako dalje. Da. Znaš šta je jedan jako velik problem sa gomilom podcasta koji su se pojavili koji generalno, koji se radi, uvek je podcast kao neka retrospektiva, uvek je tu neka životna priča, kao neki intervju, a
jako je dobro kad se priča o stvarima koje se trenutno događaju. Ne vrtimo stalno priču o tome kako je tebi bilo na Berklingu. Ej, šta sada radiš? Znači, gde si sada? I onda je onako, to otvara prostor, čoče, pa doćeš za 6 meseci, znaš, opet, potpuno je normalno i na druge podcaste ljudi dolaze, šta je bilo sad, znaš, krenuo si klub, krenuo ovo, znaš, vamo tamo i onda se nastavi, pričamo opet o nečemu drugom, družimo se, tako da to mi je jako, jako dobro. Znaš šta je sad nešto što, malo bih možda sada skrenuo, iako me i dalje interesuje, naravno, sviranje bas gitare, ali me interesuje aspekt sada sviranje bas gitare unutar benda i pozicioniranje sebe kao basiste u bendu, pošto bas zauzima jedan specifičan spektar frekvencija koje su, budući da su to sad niske frekvencije i da se niske frekvencije nekako drugčije prostiru, imaju svoje neke posebne probleme u prostorijama, posebne probleme u miksu i tako dalje. Jako je bitna ta postavka basiste u bendu u odnosu na druge instrumente. Šta je tvoj zadatak kao basiste u bendu primarno? Da. Pa, ajde ovako. Ja bi to možda podelio na 2 ili 3. Prvi je definitivno veza između instrumenta koji su gore, harmonsko-melodijskih i bubnjeva koji su dole. Dakle, zadatak bas gitariste jeste da harmonizuje i sinhronizuje rad, ako pričamo o bendu, naravno, barem 3 ljudi, jel? Da harmonizuje i sinhronizuje rad tog sastava, kako u ritmičkom segmentu, tako i u harmonskom melodijskom segmentu. To se dešava u trenutku, dakle moramo biti svesni toga naše odgovornosti koje je tu, jer ona je zaista velika, kao što sam ranije spomenuo, mi moramo da pazimo na određene tonove, kada ćemo da ih odsviramo, gde ćemo da ih odsviramo. Dakle, ne postoji baš kod nas ono kao da je greška nebitna, odnosno ne postoji pogrešan ton, ali je prvi to zadatak neki, recimo. I nakon toga bi bio odnos između bubnjeva i bas gitare. Dakle, šta ja slušam kod bubnjeva, kako mi radimo zajedno, koji su tu ključni elementi po meni, opet zavisi od vrste muzike, ali iako razmišljamo o raznim muzičkim stilovima, definitivno za mene su 3 najznačajnije segmenta noga, doboš, hi-hat. I tu hi-hat čak ispred doboša. Znači noga i hi-hat. Noga kao osnovni downbeat najčešće u muzici i osnovni puls, a hi-hat kao subdivision ili ti unutrašnja podela. Doboš daje često backbeat, daje akcente na određene dobe, sastavni je deo ritmičke podele. Međutim, dešava se, to sam primetio, kod basista da čuju u svojoj svirci bas i doboš, odnosno kick i doboš, a da ne obraćaju pažnju na hi-hat. Hi-hat je za nas metronom. Hi-hat je za nas puls i za bubnjare, naravno, jako bitan segment. I ako ja čujem nogu i hi-hat, ja čak skoro doboš i ne moram da čujem, a mogu da sviram. Dobro. Ako samo čujem nogu i doboš, a nemam hi-hat, to i kako može da prevari. Kako može da prevari. Jer hi-hat daje tu podelu koja može da varira između osminske, šesnaestinske, triolske šesnaestinske i normalne šesnaestinske, triolske osminske i normalne osminske. Da ne kažem da postoje ritmičke figure koje jako lako skliznu sa straight 16th u triplet 16th i obrnuto, i tako isto i osminske. I ako basista to ne prepoznaje, ne čuje to u hi-hatu, onda desi se da njegov groove prosto ne radi. To su te note, ali ti akcenti mikro nisu na pravim mestima. Taj frazirong u prstima nije na pravim mestima, odnosno ta šesnaestinska triola se ne čuje, a treba da se čuje. Zašto je rozena jedna od najvećih ispita uvek za ove bubnjare? Zato što je to šesnaestinski triolski fil. Jel? I koji na prvo slušanje onako neko ko ne vlada time uopšte ne čuje, jel? Tapata, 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 tapata. U hi-hatu, jel?
ali to basista mora da čuje isto tako. I to u njegovom gruvu mora da se oseti da on čuje to. Iako on ne svira to kao sitne note, odnosno, svira, to mora da bude prisutno. Odnosno, mislim da se ta triola pojavi samo kad dođe onaj fill, kad David Hungate odsvira onaj brzi fill pred ovaj refren. Inače, u suštini su, za bas liniju su krupne note, odnosno velike note prisutne tu. To je odličan primer, recimo. I jedna jako važna stvar o kojoj moraju da vode računa basisti, a dešava se, kažem, da možda ne dovoljno vremena ne provedu bavići se takvim stvarima. Zato ja insistiram uvek na određenim ritmičkim vežbama kad radim sa basistima, koliko god harmonija bila bitna, naravno. Mislim da su određene ritmičke vežbe jako korisne koje bubnjari rade, a da ih prihvate basisti. I savjetujem često i basistima, uzmite od svojih kolega bubnjara sveske. Uzmite, pogledajte malo ritmiku i krenite da svirate po toj ritmici koja stoji tamo. Samo uzmeš da slediš taj ritmički tok koji stoji kod njih. Naravno, pod uslovom, ako su samo bubnjarske note, onda moraju da razumeju bubnjarske note. Ali bitno je da prođu određene ritmičke vežbe, pa čak i paradidlove. Ja kad sam vežbao slap, koji sam radio, sam učio slap, video kasetu od Louisa Johnsona, jedna od prvih koja je ikad izašla, jel? I poludeo, došao iz vojske i krenuo da vežbam. Gledao Louisa i šta on radi, to sam vežbao i ja. Ja nisam tu sad znao to baš ritmički sve savršeno možda, zapisivao sam ja već notama, toliko sam znao, ali sam shvatio da mi fali motorike, te njegove. Kako on to tako izvodi brzo? I onda sam video neku knjigu ritmički solfeđo iz muzičke škola, ja sam to vežbao sam, uzeo od svojih drugara ritmički solfeđo i vežbao sa 2 ruke vežbe, pošto su uvek zapisane u 2 nivoa. Vežbao to i došao sam do nekih nota koje koriste bubnjari. I shvatio sam da, pa čak i slap nije ništa drugo nego zapravo sviranje bubnjeva na bas gitari. Da uprostimo priču. Ako nema harmonije na to se svodi motorika. Jel? Postoji 2 udarca desnom rukom, postoje zapravo 2 kombinacije sa udarcima levom rukom, da li su žice otvorene ili su prigušene, i ovde postoji udarac palcem i čupanje prstima. Ne ulazim sad u tehniku double thumba, naravno, ja se njom ne bavim, sjajna tehnika, ali ja sam old school. I onda sam to vežbao na telu, vežbao sam uzmem knjigu, stavim knjigu i onda udaram po tome, onda idem busom, ja sam sećam moji prvi odlasci za Beograd, nisam tad imao auto, su bili autobusom. I tu je bas gitara pored mene. Nije bio Soko tada. Nije bio. Bila je grlica. Uglavnom. I ja sam tako vežbao. Sad ja to kad pričam, znaš, đacima svojim, oni me gledaju kao da si ti normalno. Ali to je tako, meni je to koristilo. To je za vežbanje motorike, jel? Koja je jako, jako bitna, da bi ti mišići, ruke i prste mogli vremenom da se naviknu na to i da se ti pouzdaš da će oni to da sviraju, da ne možeš da razmišljaš da će to tako da izađe. Prosto ti veruješ svojim rukama. Dakle, taj ritmički segment je jako, jako bitan za nas. To bi bila ta druga stvar. I naravno, po meni jako bitna stvar je dinamika kojom sviramo i kako slušamo bend. Dakle, slušanje je izuzetno važno. Koliko god da vladamo instrumentom, ne znam, i stilom muzike kojim se bavimo, izuzetno je važno da čujemo gde je nama mesto u zvučnoj slici, šta je nama bitno da čujemo. Ja sam rekao u odnosu na bubanj šta mi je bitno. Dakle, od ostalih instrumenta ja volim da imam od svega pomalo, malo više ovoga na bubnju, sebe dovoljno. Uvek tražim sebe u monitoru, ako već imam monitor, da mi izađe u gornjem segmentu. Ako imam kutije, dakle, ja volim da sebe čujem iz kutija, ja sam to. In-ear ne volim, ali kad moram koristim in-ear. I onda kombinujem, ako mogu da imam kutije i ovaj in-ear, super, jer čujem vazduh iz kutije iza sebe. I to mi je jako, jako bitno. Ali moj odnos prema onome što se dešava okolo, dakle, ako nemam in-ear, naravno, u in-ear namestim slušanje, svako ima svoje neke preference. Ja samo, kažem basistima, uvek tražite da čujete hi-hat u in-earu, da čujete kick, dovoljno doboša, da čujete sebe, naravno, dovoljno,
ali naravno morate čuti i ostale segmente koji su vam bitni u smislu pratećih instrumenta, gitare, klavijatura, dovoljno vokala, ali ne previše. Ja ne volim previše vokala, jer vokal zna nekad iskoči jako gore i tako dalje. Međutim, ako nema minir, ja slušam onda ono što je trenutno oko mene. To su često te manje svirke, klubske svirke, ne znam, džez svirke i tako dalje. Jako je važno da budemo svesni koliko smo mi jaki i kako se naš zvuk prostire od nas. Ako je bas pojačalo iza nas, ono što ja radim jeste da uvek podižem bas pojačalo i kako god mogu gore. Da ga dovoljno čujem da ne moram da budem glasan na bini. Meni se i danas dešava nekada da budem glasan na bini, nemam nikakav problem da se smanjim, da korigujem to, jer takva je prostorija. Znači, naš zvuk se prostire na specifičan način i odlazi jako daleko, a da mi toga nismo svesni. Tako da ljudi koji su oko nas malo više udaljeni ili posebno u zavisnosti kakav je pod, da li je drvo u pitanju, kakvi su materijali, ali moramo da vodimo računa o tome kako nas čuju drugi i koliko je naš ton zapravo jak u odnosu na ostale tonove, ostale instrumente. Tako da ja tu nikada nisam imao problem da se smanjim ako meni kažu kolege, malo mi previše basa, možda se spustiš, važi. Ja ću radije da korigujem svoj setup, dakle da podignem pojačalo gore, da iskrenem kutiju, da mi bude malo bliža gore, malo spanjim, eventualno ako treba, malo spustim neck magnet, spustim baseve, jel? Jer je mnogo bolje da meni midlovi malo više izađu, dovoljno da imam gornjih, jel? Naravno da pod prstima mogu da čujem šta je to. Ako nemam dovoljno visoki gore, desi se da ne čujemo sebe dovoljno. Midlovi su bitni, ali taj donji registrar zna da napravi problem ako je previše bumi, ako je previše jak. Tako da onda spustim malo te niske kod mene, jer znam da je to mnogo lakše dodati tamo napred kasnije u ovoj generalnoj slici. Jeste da je to pravi dosta velik problem na bini, ako su niski plafoni, stojeći talas i svašta što se nešto događa i to je u stvari jako dobar savjet što si rekao, zato što je to u suštini ono što gitaristi rade. Moj veliki problem je bio, pošto sam visok, svaki put kad sviram gitaru, čak i da sviram half stack, znači da imam 4/12, ja ne čujem njega. Tako je. Ja ako sam blizu njega, bine su mali, ja ništa ne čujem, pošto su frekvencije gitarske jako usmerene. Tako je. A u stvari je ista priča i sa basom, da ti u stvari sebi pomogneš, zato što te frekvencije, sad, ajde da neki ljudi koji slušaju možda čisto da se nadovežem, da je to onako neka osnova audio inženjeringa, što je frekvencija viša, to je ona direkcionija. I samim ti mora direktno da gađa u, a ako ne gađa u, onda to je jako velik problem, pogotovo gitarošima. Ne čuješ reverb, ne čuješ delay, ne čuješ rep, ne možeš ritmički da sviraš ako te neke stvari nedostaju. A znaš šta je tu sad interesantno? Ja sam prvi put došao u kontakt sa tim, bio je jedan basista koji je nažalost preminuo, jedan Nemac koji je, on je radio tamo u Warwicku, nešto je radio, sarađivao sa njima u organizaciji i sad igrom slučaju ja sam upoznao njega, bio sjajan jedan lik i bio super jedan basista i video sam da je on kada je nastupao sa svojim bendom je imao onu neku platformu i svirao je Boss. Aha, vidio sam to. To je upravo taj moment gde niske frekvencije koje su u stvari takve da osim što se rasprostiru omnidirekciono, u svim pravcima, one takođe postoji taj neki moment gde je frekvencija toliko niska da to ulazi u vibracije, to u stvari tehnički zove vibracija, da on Boss svira i napravi da mu oseti u stvari kako bina vibrira i na osnovu toga on koriguje svoju svirku. To mi je bilo prosto fantastično. To sam video, nisam to nikad probao. Nisam, niti ikoga znam da ima to ovde, ali ono što znam da imaju, postoji onaj uređaj vibracioni koji se okačio kaiš. To sam video, to ima moj prijatelj, pozdravljam ga, Muamer Đozo, iz Sarajeva. On je to kupio i njemu to radi odlično. Probao sam tada, kada je donao jednom na Bass Meet, mi imamo na naša kupljanje basista. Koja sekta, Bog. Da, ozbiljna sekta. I onda je to doneo i kao konačno da to ispravam. I stvarno je super fora. Stvarno je super, nisam ga kupio, ali zaista pomaže, jer ta vibracija je toliko nama značajna. To je prosto, ja ako ne osetim vibraciono svoj instrument, ja nemam taj utisak
svirke i gruva, da ne pričamo slepo. Znači, tek kad slep dođe, ako nemam dovoljno tih niskih da taj punch izađe, mnogo je drugačije svirati i teže, moraš da zamišljaš kako to zvuči. To je problem i sa slušalicom. Moram jako puno da zamišljam zapravo kako je to, a ne da osjećam. Jel? Zato ja volim da sviram sa kutijama, da snimam sa monitorima i da osjećam taj vazduh koji izlazi iza. I to je moja preporuka. Dakle, ako već morate toliko da radite sa in-earom, definitivno je po meni jedno od rešenja da se kupi taj uređaj i okači na kaiš, na leđa, zato što stvarno super radi. Više interesantno, nikad nisam čuo za to. Da, generalno da, basisti imaju dosta problema, zato što problem je da sad, u zavisnosti od toga na kom nivou ljudi sviraju i kakvu opremu nose, basisti jako često danas ne koriste pojačalo iz prostog razloga iz različitih razloga, nije ni bitno, ali ono što se događa jeste to da često se basisti pojavljaju i idu direktno u DI, tako rade i live, tako se snima, sad ja imam onaj J48 koji jako često, koji je kao neki industrijski standard za bas, da u njemu nema, sad ja uđem u moje, nema ništa specijalno, ali da, jedan karakterističan neki ton koji se tu koristi. Dok gitaristi dosta, bez obzira na to što se sada pojavilo, gitaristi furaju taj zvuk pojačala zato što su potrebne te farbe. Sad basisti kad dolaze sviraju live jako često idu u DI i onda ti monitori, nažalost, jako često ne mogu da iznesu upravo te frekvencije koje su potrebne da vibriraju i to basisti da se događa. Kakva su tvoja sad iskustva? Znači ti non stop nosiš pojačalo? Ako mogu, tako je. Da. Ali radio sam i svirke bez, kad nije bilo prostora na bini, kad su jako male bine, a puno je ljudi, prosto nema mesta za kutije, radio sam samo na in-ear i onda je to prilagođavanje. To je stvar iskustva nekog i mora tako, važi. Imam neki solidan in-ear, Sennheiser, ništa skupo od 100 evra, 100-120 evra, rade posao. Nisam teo da investiram u nešto ozbiljnije, skuplje, custom made, jer prosto mi nije trebalo, zato što se trudim uvek da imam kutije. I kad radim samo in-ear, jako mi je bitna pozicija na bini, jer ja svesno imam in-ear koji mi curi, dakle, u koji ulazi bina. Dakle, blizu sam bubnja, čujem dovoljno bubanj, čak nekad u toku svirke spustim jednu slušalicu i čujem sa bine, sa sve tim halom i s tim što se dešava, ali iz druge imam. Znači, ako ocenim da mi je bolje to, čak uradim i to. I onda u jednom uvetu imam in-ear, u kome dobijam ono što hoću, a sa bine dobijam u drugo uvo sve ono što se dešava tu, gde basa faktički nema, nego je neki hal, ali ima bubnja, ima još nekih instrumenata i onda pravim balans neki. Tako da je to stvar neke lične preferencije, nekog ličnog iskustva, da svaki basista mora da pronađe neki svoj način kako će da se u određenoj situaciji ponaša shodno produkciji, vrsti muzike i zahteva jedan rad, a kažem vremenom se odlučimo šta kome više leži u datom momentu. Ali bitno je, kažem, pozicija uvek pored bubnja, to mi je bitno kad me stave daleko, samo shvatim da nisu pročitali rider, da im niko to nije rekao ili da ljudi nisu odradili posao, jer ja znam da uvek kada sviram sa bilo kim da sviram, insistiram da budem pored bubnja i da onda shodno tome mogu da podesim slušanje sebi kako mi treba. Recimo, kao basista ti imaš instrument koji jako često ima mnogo nekih potenciometara i za razliku od gitare koji ima kao volume i switch, basisti imaju jako mnogo sa tih. Ja se uvek zezam da preteraju sa tim raznoraznim ekvilajzerima koje mnogi u stvari ne znaju da koriste. Premoćni preampi. Jeste, ozbiljni preampi. Mnogi ljudi ne znaju da ih koriste i onda to pravi mnoge probleme, to neznanje u korišćenju toga, ali konkretno me interesuje jako mnogo bas gitara, ima ili blend pot ili ima različite volume sa te različite magnete. Kako ti pristupaš tonu bas gitare i kako se opredeljuješ za određeni ton, za određeni segment pesme? Da. Pa je ovako. Prvo, ja sam stara škola i sad se setim intervjua nekih basista svetski poznatih koji su na to pitanje rekli
Pa ja sam od duge svirao ono kao vrp. Znaš kao, sve do daske i sviram. Jedan od prvih koji sam to čuo da je rekao je Billy Sheehan, recimo. Da. Razumeš? Kaže, ništa, ja odvrnem to svaki magnet do onog kraja, voljum koliko mi treba i to je to. I to je moj ton. I tu sam negde pronašao sebe, ja sam slično razmišljao u startu. Znači, ja ako nešto, ajde da kažem, sebi mogu da zamerim ili žalim za nečima, to je što se malo nisam više bavio produkcijom. I čak sam imao na Berkeley prilike, stvarno imaju sjajne kurseve i to sve. Ali moje interesovanje za zvuk je uvek bilo u nekim granicama, ono kao, aha, meni se dopada ovaj sound, to je to. Ne ulazim dalje u neke mogućnosti šta kad bi probao ovo, pa da li bi probao, da li bi možda više ovo, nego meni se dopada to i ja prstima svojim i svojim stilom sviranja menjam ton. E sad, to je nešto možda što mislim da sada fali kod jednog broja muzičara, a to je svest o tome da zapravo ti rukama možeš mnogo toga da utičeš na sound i da je to mnogo važnije nego potenciometri. Dakle, po meni treba pronaći neki optimum, tvoj default setup koji tebi leži. I u okviru tog default setupa ja jedino što mogu da pravim razliku i koju znam da dosta basista pravi, a to je što ako prelazimo sa prsta fingerstyle-a na slap, treba nam malo više neck magneta. Dakle, treba nam tog malo bumija da bi taj udarac izašao. Jer često zna da bude previše za prste i onda ja neck magnet smanjim. Bridge, obično idem do kraja ili blizu kraja bridge, da bi prsti izašli ono lepo, a magnet koji je bliže vratu, njega doziram shodno tehnici koju koristim. I njega znam da ostavim na nekom, ne znam, od 50 do 70, 80% recimo za prste, a kad dođe slap, njega na nekim basima moram da odvrnem do kraja da bi taj punch izašao stvarno puno. Kod nekih baseva to nemam potrebe, prosto takav je prem da može da se namesti jedan setup i kao pređeš jedno na drugo, dobro je jedno i drugo, a da kažem dovoljno dobro. Međutim, tehnika je važna, pristup tehnici. Kako se okidaju žice, kako dobijaš puniji ton, gde postavljaš ruku. Ima dosta basista sviraju prstima tako da kao da se boje da okinu žicu. Gledajući verovatno videa neka. Sad ja pretpostavljam da je to rezultat toga. Znaš, nedostatak svirki, nedostatak bina, nedostatak, ono što sam rekao, slušanja muzike, skidanja na uvo pesama, tako dalje, već kao puno gledanja nečega i nekih demonstracija, gde sad ti imaš milion nekih vrhunskih basista koji sviraju različitim tehnikama da izgledaju da pipkaju žice. I neki od njih stvarno i pipkaju žice. Ti ne bi verovao setape nekih vrhunskih basista kakvi su. Kad sam ja taj bas uzeo u ruku, ja nisam mogao da ga sviram. Bas od Garyja Willisa je ono za mene nemoguće svirati koliko me nizak setup. Ne znam, od ono... mislim da je to i Hadrian Ferro isto, ovi brzi basisti, mogući Matt Garrison i tako dalje. Dakle, to su ljudi koji su stvarno dostigli neke visine neverovatne u tehnici, u nalaženju svog načina doživljaja instrumenta i usavršavanje tehnike tako da mogu da se izraze, a da smanje potrošnju energije i pokreta na minimum. Znaš, što nije lako. Jer ja ako smanjim na minimum moj neki udarac, ja nemam taj osjećaj da je to izašlo baš kako bi ja želeo. Znači, to je sad spoj instrumenta, ergonomije, akcije i tehnike. I sve to zajedno, onda ti kad gledaš nekoga, ti kao, brate, ovaj pipka te žice, pa znači treba ja da pipkam te žice. Međutim, na tvoj bas gitari, sa tvojim ligamentima, sa tvojom metorikom, sa tvojom tehnikom, to uopšte ne izlazi tako. Samo nema tona. Samo odjednom kao nema gruva, nema, znaš, jer ti gledaš nekog vrhunskog, sad ti misliš tebi će to tako. Pa neće, to što svi smo mi različiti. Prvo krećemo od ovoga. Ovo nam je različito. Kako nam prsti rade. Kako udaramo, kako pristupamo udaranju. Pa onda tehnika, pa onda sam instrument. Pa kako nam taj instrument, znači njegova gitara u mojim rukama će zvučati totalno drugačije. Ali skroz, znaš. I ja često pričam ovu priču kad je ovo u pitanju akcija i tehnika i ton. Ja kupujem Lackland. Znači, ja sam se zaljubio tu gitaru u Americi. Imao sam G&L-a, školovao sam se na G&L-u koji je dosta tvrd onako. Nisam imam para za neku skuplju, neku bolju ili neki kvalitetniji instrument. Bio je okej, ali dosta tvrd. Ja sam, onako malo više fizički svirao dok sam bio tamo na Berkeleyu. Koliko god sam napredao i to sve.
I onda sam probao Lackland negde i shvatio kao wow, to je to i hoću da ga kupim i znam gde ću da ga kupim u Njujorku, u kojoj ulici, Manny's Music tada je postojao. Uglavnom, idemo tamo i nalazim baš taj deluxe model koji sam godinama svirao ovde, ili prvi doneo Lacklanda u Srbiju. Nalazim tamo i cena bila dobra, odlučujem da ga kupim i ja sam sad već odlučio da ga kupim. I to je to, mislim da čak je bio i poslednji deluxe model tada trenutno prisutan. I čujem neki ton iz neke druge prostorije, pošto je bilo više prostorija, u Manny's Musicu kao neko kida, ubija neki bas. Šta je ovo, čovječe, moram da vidim šta je to, koji to ton, znaš šta je to. Odem tamo i ljudi okupljeni, jer sad se ne vidi, neko sedi i svira nešto, a masa stoji okolo. I ti ne vidiš ko je, samo čuješ da cepa neko. Ja se približavam, gurem se da vidim koji to neki crnac sedi i cepa neku gitaru, plavu, nešto. I sabija, i rekao, šta je ovo, moram sačekam da im da probam. I sad on skine, uzme neko drugi, svira dobro, ali ovaj pokido crnjatu. I slepi prste i sve. I na kraju ja dolazim na red, uzimam taj bas i piše gore F, Furnalet, tu gitaru koju sad sviram. F, wow, šta je, globalik, sve. Ja pritiskam žice ovako, tek iznad pragova. Niska akcija skroz. Krenem da sviram, ja ne mogu da sviram to. Ja ne mogu da odsviram ništa na njoj. Meni se samo čuju pragovi. Lupanje pragova. To je toliko niska akcija bila. Ja sam razočaran. Čovječe, kako je ovaj čovjek svirao ovo, a ja ne mogu ton da odsviram na njemu. Znači, šok totalni. I tu je negde mi se mislim, ja sam znao za takve stvari, ali takav kontrast nisam doživeo nigde do tada. Takvu razliku u setupu, u boji, Lackland je zvučao super i ja Lackland obožavam. Ali šta je ovaj čovjek odsvirao sve na njoj, kristalno čisto sve, da ja nisam mogu ništa tako slično da odsviram. A pritom sam završio akademiju, znaš? Da. Ali kažem, moje bio drugačiji instrumenti, moje ruke su drugačiji sve. Posle sam ja polako korigovao tehniku i tako, naravno. Uglavnom, jako bitna stvar su ruke. Dakle, što se tiče preampa i toga, ja volim da pronađem ono što meni odgovara. Uvek koristiš aktivan bas? Ne. Dugo jesam, Lackland sam dugo godina koristio kao aktivnu gitaru. Još neke handmade gitare, ali sam umeđu vremenu počeo da sviram i pasivne basove. Ja sam počeo karijeru sa pasivnim basom. Moj prvi precision u Smaku i sa Vasilom koji sa VH bandom je bio Prec. 78. godište koji dan danas je tu u jednom gradu, ne mogu da ga vratim nazad. Ovaj gospodin ne želi da mi ga proda. Možda posle ovog podcasta se promeniš. Ali to je prva gitara koju sam kupio kad sam došao iz vojske, tamo sam svirao neku vojnu, nebitno. I na njoj sam vežbao, učio, svirao prve svirke s Vasilom, prvi snimci s njim i Smak, dakle, i Bioskop Fox, dakle, turneja sa Smakom, sve do mog odlaska. Za Ameriku je bio taj Fender Prec pasivan. Onda sam kupio jednu peticu i imao sam kratko jednu Korta peticu, aktivnog, i onda sam tamo uzeo, kad sam bio u Americi, G&L-a peticu aktivnu, koja je mogla da radi pasivno, ali je zapravo aktivno samo bio onako pravi ton koji sam ja želao. Posle sam se ponovo vratio i pasivi, tako da sad kombinujem. Sada imam nekoliko bas gitara, nisam kolekcionar, nemam ih na desetine, kao neke moje kolege, ali imam dovoljno da mogu da... Da pokriješ različiti spektar tonova. Tako je, različiti spektar tonova, različite stilove, u zavisnosti šta mi je potrebno, da li za koncerte, da li za studiju, da li za časove, tako da imam sad, tako da volim i pasivu, volim i aktivu, samo da je to ton koji meni radi prosto. Kad se opredeljuješ za aktivu u odnosu na pasivu? Pa znaš kako, zavisi od vrste muzike, to je prvo. Prosto u nekim muzikama, znaš, kad radim pop muziku, velike koncerte, tu sam obično aktivan bio, da, F-bas, to radi, petica se traži, takva je produkcija sada, da se traži ta peta žica. Ona na tim aktivnim basima na F-basu sjajno izlazi, na Lacklandu je odlično izlazila isto. Tako da su mi tu radili petice basevi, koristio sam ga i za Fusion, takođe svirka i sa Vasilom i posle razne neke druge projekte. A pasiva mi je otvorila onako nove neke vidike. Ja sam taj moj album Catching the Wind snimio na pasivnom basu Tomišić, Mark Bass, koji me toliko inspirisao da ja prosto kad sam uzeo tu gitaru u ruke,
počele su da izlaze neke linije, melodije, ono, skroz nešto i onda sam bio u Grožnjanu, tamo u mentorskom timu 2018. godine, nosio sam ga i tamo sam imao prilike da sviram i da predajem i da sviram s nekim inostranim sjajnim muzičarima i sa Antoni Sanchez, ne znam, ono, pored Luisa Bonile koji tamo bio glavni predavač trombonista, sa Horacijom El Negro Hernandezom, to znaju bubnjari ko su Antoni Sanchez, Horacio El Negro, znači sam svetski vrh. I to sam sve sa tom gitarom i svi su bili oduševljeni tonom. Kažu, wow, što ti dobro, a ne vidi se magneti, jer su unutra magneti. Ona ovako izgleda ravno sve. Imaš na slikama, možeš i pronaći kod mene, ono koji kogod ovo gleda. Ja dobro čuo, rekao si Tomišić. Tomišić, tako. To je ovaj... Miloš Tomišić iz Kule. Tako je. On je 3 te gitare napravio samo i broj 2 je ovde kod mene. Jedno ima Marko Cvetković u Beogradu, a broj 3 u Banja Luci kod Tikija, Tonca. Da. Pozdravljam. Jednog i drugog. Uglavnom, vrhunska bas gitara i vrhunski dizajn, vrhunski ton, sva je ono handmade proizvodnja, unutra su singlovi njegovi i ja sam ceo moj Catching the Wind snimio na njoj. Znači, toliko me inspirisala i toliko je sjajno zvučala i tehniku koju sam koristio svirajući je, prosto sam joj pristupio na neki drugi način nego što bi standardno, nego kad uzme jazz bass da sviram neki, recimo, ili prec. I onda sam nakon nje zapravo, i pre nje sam imao ja nešto, mislim da je tu već bila neka pasivna gitara, ali više za časove i tako, a onda od tada, kažem, povremeno nosim nju, ako sviram neku svoju muziku ili sve zavisi, kažem, kako mi dođe, ali nemam neku strogo stilsku preferencu jedno ili drugo, prosto ima pasivni bas može apsolutno da pokrije sve, ako je to taj sound koji on odgovara. Nemam pasivnu peticu, znači to nemam, imam 4 pasivne i aktivne petice. Mnogo ljudi kada traži instrument koji radi sve, to je dosta onako često zastupljeno i u firmama gde, i to je, ja mislim, u jednom periodu dosta bilo intenzivno, taj neki moment marketinški, kao, znaš, kad uzmem ovu gitaru, ona mi radi mi i ovo, i radi mi i ovo, i radi mi i ono. Ja nisam neki veliki pobornik te filozofije, ja ne smatram, to je prosto razlog zašto čovjek treba imati više gitara, ukoliko je naravno u mogućnosti, naravno da neko ko može da priušti samo jednu gitaru, a želi da s jedne strane, ne znam, svira Led Zeppelin, a s druge strane želi da se lupio sam, na primjer, a s druge strane želi da svira Claptona, možda ima malo problem što, naš, Strat neće baš svirati kao Zeppelin, ali u osnovom to je isto ono što ja pričam i sa pojačalima, znaš, svako radi nešto potpuno drugo i ono ima neki svoj zadatak i ima neko svoje mesto i postoje situacije kada jednostavno u određenoj situaciji koliko god to neke najbolje, najskuplje, ne znam šta, ne radi tada to. Da. I tu kao nema... Ali moram jednu napomenu. Znači, ipak je gitara tu specifična i to je kod vas mnogo više zastupljeno, ajde da kažem, taj izbor tona, produkcije, sounda koji je potreban i negde mi je normalno za vas da imate po nekoliko gitara. I zato je tu i taj pedalboard. I zato je tu sve to, jer se prosto to čekaju u zavisnosti od stila, situacije, da ti možda ponudiš, ako si profesionalni muzičar na jednom nivou, da možda ponudiš različite stvari. Da jeste, pogotovo širok, tako što ti radiš široku muziku, tako da. Kod bas gitare to nije talako. Ipak je, ajde da kažem, taj frekventni spektar nije toliko široko raznovrstan, odnosno u smislu kolorita, timbre i same boje. Kod nas je po meni mnogo značajniji uticaj ono što rukama možemo da uredimo. Dakle, ja volim, ako želim da dobijem mutiran ton, da to izvedem rukama i da sviram muted, umesto da sad uzmem bas koja ima round wound žice ili da ne znam, demfujem žice, razumeš? Ja volim da radim to rukima, naravno, ako je to 1-2 stvari, ako je ceo koncert takav, onda ću uzeti preca sa round wound žicam, pa ću svirati, ali nije mi do sada trebalo to. Za ljude koji rade kavere, to znam, kod njih je mnogo, ajde da kažem, više to zastupljeno. Zašto? Zato što on pesma do pesma mora da radi, mora da menja određeni možda ton, možda određeni farba mu je potrebna, zato sad ti ima raznih tih u bas svetu preampa i velikih i sa raznim modelinzima pojačala i svega toga.
ja nisam u toj priči toliko. Dakle, radim stilski određene stvari. Ako je to pop, to su autorski pop koncerti i tu mi treba, imam najčešće preamp dole ili samo neki mali kompresor. Obično je taj preamp već dovoljno po sebi kvalitetan da mogu da idem direktno da idem u DI. Kada su veliki koncerti, volim da nosim Sonic Farm DI, to imam sada i to je stvarno vrhunska sprava. I koristim za ovaj studio. Ali ako su manji koncerti, dovoljan mi je i imam super isto digitalni italijanski kako se zove, vidi, stadio mi mozak sad, J. Freer ili J. Freer, tako nešto. Uglavnom, opasna italijanska firma, sjajan preamp i to mi radi posao, znaš, ako je moja autorska svirka, to je druga priča. Onda nosim pedalboard, tu je obično, ne znam, tu mi je oktaver, tu mi je korus, tu mi je vah, neki dinamički emerald filter, recimo, i u zavisnosti od toga, znači preamp taj J. Free ili neki mali kompresor i to je to. Nemam neke preterane velike zahteve ja u tome, ali kažem, to je kad je moja autorska svirka, pošto ne radim kavere, onda nemam potrebu za nekim velikim pedalboardom, odnosno za promenama zvukova, soundova i svega toga. Razmišljam se da probam anagram od Dark Glassa. Ta je pedala izazvala sad revoluciju koliko vidim u svetu basista. Ti probao išta od Dark Glassa? Jesam nešto malo, ali to je malo... Kakav ti utisak? Pa vidi, to su vrhunske sprave, ali to ja nisam To dolazi iz jednog drugog sveta, žanrovski. Tako, žanrovski, iz rock, metala i tako dalje. Dolazi i vrhunske su sprave, prvo sam pojačala, neka njihova odlično, međutim, meni od toga ništa nešto posebno nije trebalo. Odlični kompresori, nemam ni jedan, ali sam čak planirao da uzmem jedan. Međutim, anagram je zagolica. Vidio sam mnogo toga, baš je pomerio granice, jako se približio u toj simulaciji toliko analognim zvukovima, ozbiljno, a user je friendly, brutalan. Jer ja nisam tip sa puno potencijometara, sa puno eksperimentisanja, nikada nisam to bio. Dakle, bez obzira da li je preamp tu ili je tu, volim da namestim određenu farbu i to je to. A Dark Glass pruža mogućnost lakog kombinovanja, bukvalno pres, sličice pomeraš, slažeš i savers presete, tako da vidjet ćemo, to je onako u nekom planu možda da uzmem, u zavisnosti kako će se neke druge stvari rešavati. Tako da, kažem, ja, kada je u pitanju sama produkcija sounda i bas gitare, uvek mi je primarno da je kao 12:0, krećem odatle korigujem šta mi treba. Ali ako ja dobijem zdrav ton, kada je to sve na nuli, to je to za mene, razumeš? Znaš kako sam ja Mark Bass kupio? Inače, prvi sam donao Mark Bass u Srbiji. Nije postoje nikad. 2007. godina. Ja sa Vasilom, VH bandom, sviram u Novom Mestu u Sloveniji na festivalu. I nosim svoj Gillian Kruger. Ne, nisam nosio Gillian Kruger, oni su rekli mi imamo pojačalo na bini, tako je. Ja nisam donao. Imao sam Gillian Kruger neki kombo od 2.10 ili 2.12, tako nešto. I to sam vuku svuda. Uglavnom dolazimo tamo i na bini neko žuto pojačalo. I to je stara serija, još bila Mark Bassa. Ja pitam šta je ovo? Pa kaže Mark Bass. Dobro, vidim, piše Mark Bass, nego ko su ti? Pa kaže Italijani. Aha, dobro. Ja ubodem Laklanda i ja ne verujem šta čujem. Ja čujem svoju gitaru prvi put kad sam došao iz Amerike. Ja u šoku totalno. Šta je ovo? Znači, svirao sam razna pojačala. Od kad sam bio, idem ja na festivale, sviram. Znaš, bodeš se u ovo, sve je to super. Međutim, taj sound koji sam ja tu čuo, ja ovo moram da imam. I kaže oni, pa da, diler je tu dole ispod. Znači, mi smo svirali u koncertnoj sali, a prodavnica je bila negde spustiš se s brda, a nešto dole i tu je kao. I naravno, Bobenček, se sećam da su se zvali, dileri, Bobenček, sutra dan ja dole, ili taj dan, više se i ne sećam, zidovi Mark Bassa, ne znam još čega sve ne. Da. Ja probam i kao, to je to. Ajde da vidimo kako ćemo to da uvezem u Srbiju. I tu sam ja kupio Mark Bass, dogovorio i uzeo, mislim da su uzeo prvo glavu,
pa smo onda kutiju posle neko mi dotera kutiju. Ja sam kupio glavu bio, nekako sam smislio nešto, uglavnom uspeo sam da to nekako u Srbiju doteram glavu i kutiju, dve desetke i Marbass dvojku tadašnju, Little Mark 2. Sam servisirao sam ih 20. Da. Ali to je meni radilo nevjerovatno. To je meni radilo sjajno, stvarno, dugo godina i znam da su mi ljudi pitali šta je to tako lako, a moćno, znaš. Sve je to meni jasno, da je D-klasa pojačala, čoper napajanje i sve to. Da, oni su unili potpunu revoluciju upravo sa tim čoper napajanjem metodi, jedan ne moraš uviš trafojčinu neku i to je matori, ono. To je meni strašno značilo. Naravno, da sam ja volao kad mogu da idem u neki dobar Ampeg, da idem u nešto sa lampama, sve to stoji. Pa jasno, ali pa Dibra Ampeg je, mislim, svirao sam i na dobrim SVR-ovima i na svašta nešto. Međutim, ovo je meni bio spas, zato što ja dobijam dovoljno snage i definicije iz tako malih uređaja. Za mene lično, za muziku koju ja sviram. Kad su neke veće bine, dodam još jednu kutiju, ta glava tera dve kutije. Ovo je bila moja prva u startu na 4 ohma, tako da sam samo nju mogu da koristim. Ali kada su bile velike bine, onda sam pozemljivao pa sam uzimao dve od 8 ohma. Kasnije sam se prebacio na osmice, tako da sad imam naravno i više kutije, više glava. Sve je to došlo vremenom, ali sam ja negde ostao veran Margbassu. Pojavili su među vremenu i druge kompanije koje su to naravno primenile, razvile i tako dalje. Međutim, eto, ja sam među vremenu postao njihov artist neki, tamo pa neke popuste dobijao od njih. Dobijaju od njih i napravili saradnju na nekom, ajde kažem, regionalnom nivou, nekom bazičnom nivou, ništa to nije. Jasno, da. Ali okej, znaš, oni su bili prijateljski prema meni i ja prema njima i tako ja ih dalje reklamiram kad god mogu, jer su stvarno bili maksimalno korektni. Meni je jedna glava njihova crkla i ja to, znači, kada me neko pita, pošto znam da se povremeno dešavaju problemi, s tim, i to se desilo u planini, u šumi, na struji koja ne znam koliko je bila volti i koja je bila frekvencije, došlo je do nekog prekida, kad se to vratilo, samo ga je spržilo. Tu nije bilo pomoći. I to bi spržilo moguće i neka druga pojačala, jer su uslovi bili zaista šumski. Nisu bili normalni. Margbassi su generalno dobri i moje iskustvo sa servisom. Jedno što Margbassi ima jako puno i onda ja uglavnom kad ljudima kažem i kad govorim te neke stvari vezane za određene brendove, gde sam najviše kao napušao Mesa Boogie kad ih je kupio Gibson, to je neka malo onako kao šala, pošalica vezana za to moje servisiranje, ali sprave poput Margbassa su svi ti čoperi, ta solid state napajanja, kad tad mogu da popuše. Tako je. Trafo spaliti je jako teško, mislim, moraš biti stvarno sirovit neka i onda je nekako i lakše popraviti te stvari, ali to ne znači apsolutno ništa, zato što sve to može da crkne iz različitih nekih razloga, čak i ti čoperi mogu da trpe mnogo više koje kakve padove, napone i raznorazne stvari, gluposti, ali jel da uvek se dogodi se s njima, dogodi se ta glupost, ali generalno su oni super i urađeni i daju se i oni popraviti to, a s druge strane, da se razumemo nešto, nisu skupi. Pa da. Nisu skupi, a nude ti jako mnogo i ono čak i da crkne. Znači, no big deal. No big deal, pa da. Tako da, ali generalno, da, rade super. Mislim, pazi, ja sam, dakle, to je jedini put kad mi je crklo. Ja sam posle toga kupio ispravljač napona. Da. Dakle, platio čovjeka, napravim ispravljač napona sa trafom ozbiljnim, torba, i ako idem negde u prirodu nešto tako bilo je, samo ponesem to za svaki slučaj. Jest. I to je to. I posle sam bio miran. Ne, ali oni su se definitivno dokazali. Zato što količina, ja ne znam koliko je tim Margbassa u svetu proizvedeno, koliko toga ima, to je prosto neverovatno. I ne bi oni bili tu gde jesu, da to u stvari ne radi dobro. Tako je. Sad, ja neću da ulazim... Crkne sve, čoveče. Pa da. Pa nije, znači to nema tu razgovora. Posle su počeli svi, ima Orange s njima, znam da sam se patio, imaju oni Bass Terror i ovo, ista varijanta kao ti čoperi, ovo raznorazi, pa tu te lampa, preamp, ovo ali generalno Margbass je nekako ta priča clean pojačala. Da. Ozbiljno clean pojačala i nekako tako sam i tebe doživeo, kao i mnogi ljude koji se bave muzikom, kakvom se ti baviš, mnogi su našli prijatelje u Margbassu. Pa da. I meni su svi pitali kad sam to, šta ti je to, otkud ti to?
I onda posle, mislim, ne znam koliko koncerata i svega, znaš, je došao do otletu i da je Mark Bass stigao u Srbiju i posle stigao u ovaj region ceo. Mislim da je prvo došao u Hrvatsku, Slovenija definitivno, jel? Tamo sam ga čuo prvi put, pa onda Hrvatska, pa ovamo. Tako je, ne bi oni danas bili tu definitivno gde jesu, da nisu našli odličan odnos između kvaliteta i cene. Jeste, sigurno. I te neke brige. Znaš, ti vidiš da su ljudi, da neko razmišljao o basistima kad je pravio to u smislu, koliko je to lako, koliko je to malo, šta isporučuje, koje ti opcije nudi tamo. Znači, ja sve stavim na 12, ja već dobijem to što meni treba. I onda finim podešavanjem, imam tamo neke 2 mala filtera, i super. I imamo ovde lep IQ koji mi radi, stvarno je aktivan. Znači, imaš pojačao da ti okrećeš kao ne vidiš neku razliku specijalno, kao nešto. Znači, ovde stvarno to dobiješ. I taj headroom dovoljan, apsolutno gain. Znači, tako da sam ja bio apsolutno zadovoljan s tim. I nisam imao nikakav problem, znaš, da ga i vučem kad mi treba, s obzirom, polako godine dolaze, a svi moramo da pazimo i na kičmu i na zdravlje i ovo i ono, i onda meni ovo bio spas, brutno stavim na leđa u torbu, pojačalo uzmem kutiju jednu, drugu ruku, u treću koferčić, gitara mi je tu i kao ćao, brate, ja sam mobilan, sve podignem sam, i prenosim i ne treba niko da mi čuva, sačuvaj mi ovo dok ubacim u kola ili dok nešto, razumeš, ja sam sve mogu. I to je stvarno, Mark Bass je tu pobedio i potpuno osvojio tržište. Jedina zamerka koju ljudi imaju na Mark Bassu u suštini rockeri koji hoće da krompiri izlaze drugčije i treba im neki drugi ton. Samo ljudi, pa napravili su oni lampaška pojačala, imaju i to u ponudi sad. Ima sve, ali oni su taj neki, znaš, ne možeš očekivati, daš kad uzimaš Maršala, dobit ćeš Maršala. Nemoj, znaš, kao hoću da kupim Maršala, ali hoću da ima clean ko Fender i onda su počeli da prave ta pojačala koje jako često rade samo jednu stvar, dobro, retko koje radi sve dobro. Ali sad ima novi stvari, uglavnom budu skupe, nije ni bitno. Ljudi, vi što volite Ampege, I dare you, znači pokušajte da ga dignete. Najviše mrzim kad moram da servisiram taj, stavio se reći VH4, nego SVT, VH4 dizel. Znači, matori, sad sam nedavno radio, a sad sam znaš, dizel su ti nemačka pojačala gitarska, onaj ko ti je proslavio dizela ti je Adam Jones iz Tula. Dizel VH4 ti je ušlo, tonalno pojačalo, ušlo u Hall of Fame. Znači, dizel VH4, to je neki gitarski ton. Da ulazim sada, jako je, ima 4 kanala, pojačalo, brutalno je sve, ali ima taj neki karakterističan moment, malo specifičan EQ, ima specifičan power amp urađen i dobro urađena pojačala, švapska firma i to ti je sound Tula. I dizel je to je dosta onako zdravo midlasto pojačalo gitarsko, a ima muda, znači vidi jako dobra sprava, imaju dosta isto različitih modela, fantastična pojačala, nego to mi je bilo SVT sam teo da kažem, nedavno sam nekim Bugarima radio, imali su Skunkworksa, to je jedan od 500 što su rađeni 80-ih koji su rađeni po uzoru na te stare. Baš sam ga zategao lepo, sve tu počistio, baš je pojačalo je, znači, kako to drma, majko rođena, taj SVT je stvarno, to je ono što god. Ali, da, to je specifičan ton i on, mislim, on nema nikakvog smisla nositi to pojačalo sad na takve svirke i to, a realno, samo to pojačalo radi to. Da. Meni je još jako dobro bilo, čak mislim da sam i napravio neki video, ali da još uvijek nisam izbacio, možda i ja sam, nisam siguran. To, ubosti nekog fazliju u to. Znači, ja bi svirao, znači, samo bi gitaru kroz to svirao. Znači, samo urnisan je jako dobro. Jako me interesuje, još sam hteo da te pitam, vezano za kompresiju. Kompresija je dosta ovako bitna za basiste, ali kompresija je onako nešto najbliže ezoteriji u audio inženjeringu, zato što je nije lako čuti, nije 2D i predstavlja jako velik problem za razumeti i čuti. I kada se pogleda na internetu, mnogi ljudi, hajmo reći da pogrešno,
ok, neki ljudi pogrešno objašnjavaju, definitivno pogrešno, imaju različite metode, ali generalno kompresija je dosta neshvaćena i neki ljudi je koriste previše, neki ljudi je koriste nedovoljno, neki ljudi ne znaju da sviraju pa koriste kompresiju da im to kao pomogne, što je pogotovo sa basom problem. Koliko puta sam dobio bas trake koje ono kao matori šta da radim s ovim, a i sam kada sviram bas, kada snimam u neke trake, jako problem ako upravo ono sve što si pričao, ako bas gitara nije dobro setovana, a ja, na primjer, koji nisam basista i ne sviram svaki dan, i treba mi dosta vremena da nađem tačku u kojoj mogu da prenesem energiju, a da, što se kaže, ti krompiri koje odsviram, da budu ujednačeni, nema tih nekih velikih skokova. Da. Sad, sam instrument, sama bas gitara, zbog frekventnog opsega u kojem ona obitava, upravo ta dinamika koju ti pričaš i koju pretpostavljam da je to ogromna tema sa studentima je jako bitna, zato što ako u niskim frekvencijama ta dinamika nije na jednom ozbiljnom nivou, to je prosto kolaps u svirci, kolaps u miksu i u svakoj situaciji. Kako ti objašnjavaš kompresiju svojim studentima i koliko u stvari ti koristiš kompresiju sa svojim setupom? Da. Ja koristim malo, da zaista doziram minimalno, zato što smatram da mi sa svojom svirkom možemo zapravo da mnogo više utičemo na to i sa svojom dinamikom, u smislu da kada pronađemo dobar odnos između setupa i načina svirke, znači kako okidamo žice, koliko proizvodimo tona i kako se taj ton prostire, u smislu dinamike, time je već rešeno ono, pa ja ne znam, 80% toga. Ako nemamo kontrolu nad tim, dakle, ako nemamo kontrolu nad šta mi proizvodimo bez ikakvih efekata, bez ičega, ako nam to nije jasno, već dozvoljavamo, kako da kažem, da spontano izlaze neke stvari, a da nismo svesni toga, u smislu niskog registra, gornjeg registra, picikata, slepa, jakih udaraca, mekših udaraca. Ako nemamo kontrolu nad tim, onda teško i kompresija može da nam zaista pomogne. Dakle, po meni je ovo ključno. Ako vladamo time, apsolutno, da su ti tonovi ujednačeni tamo gde treba da budu ujednačeni, da imamo kontrolu nad tim kad odemo niske, koliko treba možda malo jače da udarimo da bi taj niski izašao na H-žici, te note. Kad odemo gore, koliko treba da udarimo i kako da fraziramo da ne bi prštalo jako ili možda bilo prejako, odskočilo previše. Onda kompresor može donekle da pomogne u tome. Ja sam, kažem, povremeno ga koristim. Mislim da kvalitetan preamp u bas gitarama kao što F-Bass ima, on već u svom setupu ima isproduciran sound. Lackland ima svoj sound već isproduciran u svom preampu u tolikoj meri da ako stvarno sviraš kvalitetno i sviraš dobro, to je to otprilike. Malo kompresije eventualno samo da bi se ti vrhovi eventualno srezali i imaš dovoljno prostora i dinamike da možeš da čuješ te tonove i tu frazu da izlazi u svirci onako kako treba, da može da diše sa ritam sekcijom. Ja ne volim jako puno kompresije, ne sviram takvu svirku. Kada je slap svirka u pitanju, ok, može malo više, naravno, ali opet dozirano. Volim da svojom tehnikom i svojom svirkom kontrolišem to i da moji udarci budu dovoljno ujednačeni da ja znam da to izlazi onako kako treba da izađe. Tako da nikad nisam imao neki vrhunski kompresor specijalno i sad imam neki mali TC-ev. Znam, bukvalno ga stavim samo na dva podeoka, dodam ga malo i to je to. On mi da taj jedan oblik koji mi treba i to kažem ne uvek. Bukvalno više ja svojom svirkom hoću da doprinesem i da znam šta isporučujem kada sviram i tako isto u studiju. Znam kada sam pokušavao da ljudima šaljem neke snimke svoje i da stavljam kompresor, oni su mi rekli ne, bolje tvoj izraz, to si ti, pošto čuju šta ja sviram i kako sviram i kakve su moje linije. Kaže, apsolutno ne trebaš da daješ nikakvu kompresiju ili samo jako malo, ali ne brini ništa, pošto je meni linija i ono što ja poručujem u jednom frekventnom opsegu prilično ujednačenom, tako da, a ima dovoljno dinamike u svemu tome, što je zapravo i bitno. Jel? To dosta pomaže i dobar instrument. Tako je.
Tako je. Pa mislim, naravno, to je ono ključno. Što se tiče žica, sad tu ima nekih ono... Idemo do kraja, da. Pa basisti, molim vas, veliko jedno hvala u komentarju. Možete napisati amin u komentarju. Pa mislim, sound je u pitanju žica. Šalu na stranu. Žice za bas su realno mnogo bitne nego žice na gitari, iako su i na gitari bitne, ali... Molim te, nastavi. Jako je bitno. Pa je ovako. Dakle, ono što sam ja shvatio vremenom. Sad, opet je stvar vrste muzike. Dakle, jako je bitno kontekst u kom se krećemo i šta sviramo. Najviše preferiram stainless steel. Zašto? Zato što u svojoj svirici kombinujem nekoliko često tehnika koje podrazumeva obično i slap i pop. Treba mi, dakle, taj brightness u gornjem delu i dole. Zatim, kada pređem na muted playing, odnosno demfovano sviranje, kada stavljam dlan na bas, ako imam žice koje su sa manje brightnessa, neke niklovane, recimo, ili možda round wound, ako stavim dlan, onda je to katastrofa često. Dakle, stainless steel mi daje dovoljno brightnessa da kad stavim dlan i sviram mutirano, ono i dalje izlazi dovoljno prezentno. Ako ne koristim to, onda nikl može da radi. Dakle, koristim i niklovane žice, isto. One su malo mekše i daju jedan određeni feel, ali kažem, meni je preferenca od uvek bila stainless steel 45, 100 i 125, meni je 130 i 135 uvek bilo predebelo, lično za mene. 125 mi je ono za H žicu, E žica 100 ili 105, G žica 45. Znači, to je ono standard. Probao sam tanje da sviram, meni to nije leglo. Prosto, ja volim da osetim pod prstima dovoljno tenzije i dovoljno mesa. Što se tiče fretlessa, ja sam povremeno koristio fretless, trenutno ga nešto ne koristim, imam trenutno jedan. U zavisnosti od perioda, kakve muzike radim, ja sam koristio dalje na fretlessima stainless steel i shvatio sam da dosta basista koristi stainless steel na fretlessima upravo zbog tog brightnessa i zbog dobijanja vibrata koji lepše izlazi onda. Sad, tu postoji ta priča, pa onda to jede fingerboard. To može da jede fingerboard do neke određene granice, zavisi kako svirate, koliko pritiskate žicu, kakav stil muzike je u pitanju, naravno. I taj stainless steel, nisu sve žice isti stainless steel. Meni je, recimo, Rota Sound jako gruba. Meni lično. Ernie Ball su mi grube. Ja sam negde našao svoju nišu između DR-a, Dunlopa, negde tu, i sad ima tu i neki brendova novi koji su se pojavili. Recimo, skoro mi je slao prijatelj jedne italijanske, odlične su, dobre su mi i ove kanadske, sad ne mogu se setim imena tih svih, Aurora su mi odlične isto bile. Ali kažem, ono što je na tržištu najčešće što ja nabavljam ili DR ili Dunlopove, stainless steel, Marcus Miller recimo, taj, i to koristim onda i na fretlessu, jer meni lično je to sound koji sad. Ako stavim round wound, ok, one više naginju ka nekom onda, ajde kažem, upright kontrabas, možda malo farbi, tome, što je ok ako je jazzy svirka. U redu, može. Međutim, ako je čime neka funky, možda pop, traži se fretless, meni tu negde fali stainlessa, tako da ja koristim stainless steel. Na fretlessu imam Ebonos koji je dosta tvrd i onda ne predstavlja takav problem za sam fingerboard. Da, sjajno. Ovo je bio takav jedan apsolutno ludi nerding out o bas gitarama, pogotovo ovaj sada drugi deo što smo malo pričali, ali nema veze, odlično je bilo, baš mi je drago. Nekako smo sad prirodno došli do samog kraja. Ljudi mogu da te nađu, to smo već bili spomenuli, ali još jednom ćemo da dodamo, znači Vlada Bas na sotskom mrežama. Tako je, na Instagramu Vlada Bas, na Facebooku isto, Vlada Bas Official, moj website vladimirsamardžić.com, imam tu i moja landing stranica za školu Vlada Bas Lessons, to su sve aktivne mreže i tu ćete naći sve ono što aktivno radim sada i postojem, odlazi najviše na ovaj Instagram i na Facebook. Povremeno stavljam nešto na YouTube, ali nisam aktivan toliko. Ove shortseve sada, kratke, i ono što možemo očekivati, u nekoj budućnosti definitivno jeste da planiram osnivanje neke svoje mreže, grupacije, community-a, baze ljudi koji će
zajedno sa mnom deliti ono što je po meni bitno u muzici, strast prema muzici, prema sviranju bas gitare, prema napredovanju, učenju, vežbanju i sve to uz neku podršku meni sad jako značajnih, a mislim i za budućnost muzike uopšte neuronaučnih dostignuća, spoj toga i muzike, kako lakše da nešto savladamo, kako da prosto lakše sviramo na bini, da imamo manje stresa, kako da više uživamo u tome prosto, Mislim da može da nam puno pomogne ono što je nauka do sad dokazala, a ja se trudim da to približim ljudima nekim rečnikom normalnim, da i neko ko nije muzički obrazovan razume, a i onaj ko jeste da razume, neko ko se bavi različitim vrstama muzike, dakle ne mora dolazi samo iz klasične muzike, ne mora da bude akademski obrazovan, da prosto može da odmah primeni određene stvari, tehnike, da se s tim upozna, da isproba i da nađe neki lakši put do savladavanja stvari koje su možda do tada izgledale suviše komplikovano, teško, nije imao rešenje za neki problem, da mu jednostavno olakša put u tome, ali generalno da više bude opušten i da više uživa u svemu tome i da bude kreativniji, naravno. Po meni je kreativnost jako bitna, da stvaramo neku kreativnu muziku, našu muziku, da ne sviramo stalno nešto što je neko drugi napisao. Tako je. Vlado, hvala ti što si bio, jako mi je drago. Ljudi, zapratite Vladu, učite od naših, učite od najboljih i ništa, ajmo negde. Ajmo. Ljudi, vidimo se, hvala što ste slušali. Ćao.